Večeras smo ovde na poslednjoj konferenciji u okviru projekta Vreme protiv nasilja, kojom zapravo završavamo projekat i izlazimo iz njega, što odmah moram da napomenem, nipošto ne znači da Nedeljnik Vreme neće nastaviti da se bavi porodičnim i partnerskim nasiljem kao temom i to kontinuirano kao što smo radili i pre projekta. Ja ću danas napraviti malo duži uvod nego na ranijim konferencijama iz prostog razloga što hoću da napravim jedan pregled kako je sve počelo i kako je krenulo. Krenulo je, ideja je nastala pre 2 godine kada se deo zainteresovane javnosti, a pre svega Autonomni ženski centar, pobunio zbog neprimenjivanja i neuvođenja, neprilagođavanja domaćeg zakonodavstva sa Istanbulskom konvencijom, odnosno Konvencijom Saveta Evrope o sprečavanju nasilja u porodici, zaštiti žena i dece žrtava porodičnog nasilja. Zapravo, inicijalna kapisla za ovaj projekat nije imala veze sa porodičnim i partnerskim nasiljem, već sa tretmanom žrtava silovanja na sudu, pa smo mi objavili jedan tekst o tome gde smo razgovarali sa tužiteljkama i sutkinjama koje se bave takvim slučajevima i došli do apsolutno jezivih podataka. Taj tekst je na kraju te godine zapravo dobio nagradu Poverenice za promociju tolerancije, ali država ništa nije još uvek u tom trenutku učinila po tom pitanju, što je nas navelo da se dublje zainteresujemo za sve što piše u Istanbulskoj konvenciji, na što se sve to država Srbija obavezala 2013. godine, a ništa od toga nije primenila. I tako smo došli na ideju da je porodično nasilje zapravo goruća tema o kojoj bi trebalo više da pišemo. Pukim slučajem se dogodilo da upravo u to vreme Evropska unija raspiše svoj medijski konkurs čuveni na koji gotovo svi mediji u Srbiji apliciraju i mi smo rešili hajde da idemo sa tim jer će nam ovo omogućiti resurse, pre svega finansijske sa kojima kuburimo, da ovim problemom možemo sistematski, temeljno i kontinuirano da se bavimo godinu dana. Prva 2 meseca su nam otišla na pripremu projekta u smislu pre svega jednog temeljnog istraživanja kako najšira populacija i javno mnjenje percipira one ključne probleme vezane za porodično nasilje i to je ono što smo prezentovali na prvoj konferenciji koju smo održali krajem februara ili početkom marta, nemojte da me držite za reč. Tokom poslednjih 10 meseci, dakle ovo je sada već 10. mesec tog javnog bavljenja, iako se praktično već 2 godine, godinu dana smo pripremali samu ideju, projekat, onda 2 meseca smo se pripremali za realizaciju i konačno pre 10 meseci ušli u realizaciju i evo sada završavamo. Bavili smo se isključivo sistemskim pitanjima i zašto i kako popraviti sistem i kako uvesti rešenja iz Istanbulske konvencije, a pri tome smo se trudili da ne ispadnemo aktivistkinje, kažem, namerno koristim ženski rod, jer čitav tim Nedeljnika Vreme koji se bavio ovim projektom je ženski. A kako da ne ispademo aktivistkinje, da to ipak bude medijski sadržaj, pa smo na kraju došli do toga da se država obavezala i da insistiranjem na tome da država preuzme te svoje obaveze, mi zapravo radimo u javnom interesu, što jeste naš posao kao medija i zato smo ovaj projekat koncipirali tako da on bude platforma za one čiji posao jeste da vrše pritisak na donosioce odluka da se Istanbulska konvencija implementira u domaće zakonodavstvo. U međuvremenu smo pre 15 dana dobili usvojen je zakon o borbi protiv, odnosno o sprečavanju nasilja u porodici. Kasnije ćemo tokom diskusije pričati o prednostima, manama tog zakona, šta smo dobili, šta nam on garantuje, ako sam zakon ništa može da garantuje, ali konkretno što se tiče ovog projekta i današnje konferencije, ideja je bila da okupimo one ljude i one organizacije bez kojih mi ovaj projekat ne bismo
izneli i izgurali. Ja sad moram da se izvinim svim ostalim učesnicama, zbog toga što stvarno moram posebno da istaknem Autonomni ženski centar, ali ako pratite ovu problematiku i sami znate da prosto jedino Autonomni ženski centar od predloga zakonskih rešenja, učestvovanja sa manje ili više uspeha, ne svojom krivicom, u radnim telima za izradu zakona, pa do konkretne pomoći žrtvama, znači pisanja prijava, pomoći što pravne, što psihološke, dakle pokrivaju sve i time nadomešćuju ono što nedostaje institucijama sistema i praktično zamenjuju sistem. Koliko su mogućnosti, jako ih je malo, jako mnogo rade, imaju i javne kampanje, dakle ne samo ove konkretne stvari, nego čak stižu da se bave i kampanjama i širenjem svesti i ja navešću još jednom taj primer, a to nije prvi put, znači kogod da nam je bio sagovornik na ovom projektu. Rekao nam je, najveći deo onoga što ovome znamo, naučili smo od žena iz Autonomnog ženskog centra. To ste imali priliku da čujete i u emisiji, da možda ne, malte ne pred usvajanje zakona, gde su i učestvovale tužiteljke, vi ste bili i tako tužiteljka, sada sam trenutno zaboravila ime, rekla ja sve što znam, opet sve. Tako je, sve što znam naučila sam od Autonomnog ženskog centra i zato ističem njih. Takođe, Kancelarija poverenika za ravnopravnost zapravo nema skoro nikakve alatke za direktnu borbu protiv nasilja u porodici, ali bez njihove pomoći i podrške takođe ne bismo uspeli jer se nijednom nije desilo da nas odbiju i da nam se ne odazovu, iako zapravo vi ne možete ni da sankcionišete nasilnike, ni da konkretnu bilo psihološku, bilo pravnu pomoć pružite konkretnoj žrtvi i naravno gospođa Branka Drašković, sad ujedno ih i predstavljam sve ovde, tako da ujedno i čujete sa kime razgovaramo. Dakle, Koordinaciono telo za ravnopravnost Vlade Srbije jeste ključno vladino telo koje je zapravo izguralo, čini mi se, da uopšte ove godine ovaj zakon bude donet i kada je reč o onom zakonu o rodnoj ravnopravnosti, izašlo u susret da taj zakon koji je bio loš bude povučen, što se, pazite, jako retko dešava da između, prosto tako nam je društvo, mislim da se ne lažemo, da dođe do kompromisa između ovog civilnog sektora i vladinih tela i da zakon bude povučen i da to bude zapravo jedna mala pobjeda za sve, a jedan sjajan primer kompromisa društvenog. I sa nama je Jelena Jorgačević, jedna od novinarki koje su ovih godinu dana radile na ovom projektu i neću da završim ovaj uvodni deo dok se ne zahvalim svim ženama koje su učestvovale na ovom projektu, ženama, novinarkama Vremena, a to su osim Jelene, Ivana Milanović-Hrašovec, Biljana Vasić, Tatjana Tagirov i Tamara Skroza. Nas, sad koliko sam nas nabrojala, nikad ne znam da nas ima 5 ili 6, ne znam zašto, činile smo to ono jezgro ovog projekta, ali uz nas su tu sve vreme bile naše mlade saradnice, Sanja Šojić, Katarina Stevanović. Značajnu pomoć smo dobile od žena koje su aktivistkinje Autonomnog ženskog centra, ali imaju i novinarsko iskustvo, kao što su pre svih Sanja Pavlović i Danka Spasovski. Tako da stvarno želim sva ova imena da nabrojim, jer stvarno bez njih ne bismo uradili ništa i prosto ovaj projekat ne bi izgledao onako kako je ispao na kraju da njih nije bilo. Sad, koliko je on bio uspešan i šta ga izdvaja od sličnih medijskih projekata, to nije na meni da kažem i sada ću konačno da dam reč panelistkinjama i voljela bih da počnemo od Tanje, jer znam da ona neće da bude nežna i da će nam reći i gde smo pravili propuste. Hvala Jovana na ovoj najavi. Ja nisam uopšte nežna ni prema kome, ni prema sebi, pa ni prema drugima, što je loša osobina, ali bit ću nežna prema vremenu zato što mislim da je ovo što ste vi radile godinu dana zapravo protiv teža onome što mi u medijskom koji sferi možemo da vidimo, što je zastrašujuće. Svaki put kad pomislim da zapravo smo stigli do granice iza koje više nema šta da se kaže
tako strašno o ovoj temi, svaki put zapravo se preskoči ta granica i ja moram da priznam da nekako me stalno doživljavaju kao pesimistkinju, a ja imam utisak da sam ja zapravo realista. Kad živite u ovom društvu, ne znate šta vas sutra očekuje. Do ovog posljednjeg sinoćnjeg događaja sa ovim detetom koje je zapalilo beskućnike, što mislim da je proizvod zapravo konteksta koji je do te mere normalizovao svaku vrstu nasilja i nasilnog govora, a i presude koja se juče desila, odnosno koja se juče nije desila ovom čoveku koji je pozivao na nasilje prema ženama u crnom, koja takođe normalizuje i sve nas, stavlja na izvolte svakom nasilniku, bez obzira da li je on nasilan prema ženi u svojoj kući ili je nasilan prema bilo kome koji izgovori nešto što se nekome ne sviđa, pa naročito što to često izgovaraju žene. Ako ste vidjeli ovu konferenciju nedavno u Medija centru o braniteljke ljudskih prava, ja sam bila zapanjena da su sedele sve žene. Iako u tim organizacijama ima i muškaraca, kad treba da se priča koliko je strašno i koliko su te građani i same organizacije zapravo izložene, priča se o tome. Zašto? Znači, vreme je godinu dana u kontinuitetu pisalo o problemu nasilja prema ženama, što je mnogo šire nego nasilje u porodici, dakle i o drugim temama, naročito o temama seksualnog uznemiravanja, koje nam se sad inače u krivičnom zove polnog uznemiravanja, što uopšte nije isto što i seksualno uznemiravanje, pisalo na način na koji svako ko ne zna može da nauči, svakome može da bude jasno u čemu je suština problema. Dakle, nije već nepoznato da mediji, ovi tabloidni i određeni broj elektronskih medija su ušli u jednu zapanjujuću trku oko toga ko će više da nas skandalizuje i ko će da prikaže to kao, dakle, nasilje kao reality show ili kao sapunicu koja ima 1000 nastavaka, pa sve onda oni posreduju, oni ostavljaju svoje brojeve telefona da im se žrtve koje su raspoložene jave da dođu uživo emisije i naručuju žrtve, naročito i sigurne kuće. Ove beogradske, za to ne rade druge kuće zato što su centri socijalni rad njima upravljaju, pa zbog toga to ne smeju, ali ova beogradska se nekako našla kao na izvolite za sve razne gluposti. Dakle, to je nešto što je, ja ne znam kako se tome staje na kraj, mi smo imali onu jednu tribinu kad se Savet za štampu učestvovao i kad smo razgovarali šta može i ko može. Da li novinari mogu da zaustave, da li kodeks etički profesionalni može da zaustavi, koliko treba pisati žalbi. Ja sam bila neprijatno iznenađena da postoje samo 3 žalbe i da se 3 pisao Autorni ženski centar. Dakle, moraju građani početi da pišu, mora Poverenica za ravnopravnost početi da piše žalbe zato što je to zastrašujuće. Druga važna stvar koja je, koju je Jovana već pomenula, jeste da je ovo njihovo pisanje bilo zapravo podrška svima koji zagovaraju za promene i koji zagovaraju i za direktnu primjenu konvencije, jer nas ništa ne sprečava, evo ovdje među vama ima i pravnih stručnjaka i gledam profesorku Gasmi, da je direktno koristimo, da se sudije direktno pozivaju na odredbe te konvencije, ali i za sve nas koji smo letos morali, odnosno pred kraj leta, a u 2 meseca ova jesenja, snažno na sve strane da zagovaramo, da sprečimo prvo da nam budu izbrisana postojeća krivična dela, da nam uđu sramotne definicije krivičnih dela koje su tendenciozno pogrešno tumačenje o konvencije. Tu pre svega mislim na definicije silovanja, dakle to lakši oblik silovanja. Ono što je mene zabrinulo što priča se premestila sa tabloida na ozbiljne novine. Ja ne čitam Politiku, ali sam mislila to ozbiljna novina, da se ne može desiti da u Politici baš tako neko piše i da izvrgava ruglu i šali silovanje, da nam konstruiše događaj koji se nikad nije desio. Kako, eto šta se može desiti ako žena želi da ima seks, a muž hoće da gleda utakmicu. Molim vas, šta god da pogledate, evo koji god sudski slučaj za silovanja koje su dobile sudski epilog, a njih je toliko malo da je to zastrašujuće. Mislim, otprilike oko 120 krivičnih dela godišnje. Ne znam koliki je broj prijava, zato što mi nemamo tu evidenciju i nikad ne možemo da budemo sasvim sigurne šta govorimo, ali sam nedavno bila na jednom seminaru u kome su koleginice iz Švedske rekle da imaju 5000 prijava godišnje. Švedska ima 2 miliona stanovnika više od Srbije. Znači, ja ne verujem da postoji 5000 prijava, ne verujem da postoji ni 1000 prijava. Možda imaju, možda nije
nije zatraženo, možda imaju informaciju ako bismo zatražili podatak tačno koliko je. Pa sigurno ako bismo zatražili, ali ono što mene uvek uznemirava i duboko uznemirava to je što sve moramo da zatražimo, a kad zatražimo ništa ne možemo da spojimo. Zato što su sve informacije iz raznih izvora potpuno različite. Nedavno je na konferenciji Zaštitnika građana i predsjednika Odbora za rodnu ravnopravnost 25. novembra kad je bio Međunarodni dan protiv nasilja, je zamjenica zaštitnika čitala podatke i samo što je završila čitanje podataka kako stvari stoje, dakle podatke koje je dobila tako što zaštitnik zatraži informaciju zvaničnu, su se javili iz Republičkog tužilaštva da nam kažu na bazi čega ste vi postavili zaključke, kao na bazi kojih podataka, pa na bazi vaših podataka. Kako da kažem, uvek nam je problem ti podaci. Znači, ono što je dakle uznemirujuće jeste da su neke ozbiljne medije dali svoj medijski prostor bez ikakvog komentara. Sad, ne makar kome, ne neobaveštenim novinarima, nego ljudima koji su doktori pravnih nauka, koji su profesori na pravnom fakultetu, filozofije, doktori filozofije, šta god. Da. Da. Znači... Slobodno, evo, samo ćemo reći, prosto pošto i snimamo, dakle, radi se o tekstu Miše Đurkovića koji je Zakon o sprečavanju nasilja u porodici proglasio ideološkim zakonom. Radi se i o tekstu profesora pravnog fakulteta, odnosno advokata, doktora pravnika, može li zakon da zadire u intimu, koji nas sada obaveštavaju da ćemo od sutra, odnosno kako smo usvojili konvenciju, morati da pitamo svoje partnere za saglasnost za seksualnu radnju. Pa oduvek smo morali da pitamo. Nikad nismo smeli da radimo bez saglasnosti. Ta saglasnost možda nije ugovorna, ne morate potpišete ugovor, ali izvinite, morate da pitate. Ja sam stvarno, kako kažem, zapanjena da neko oko toga pravi pitanje. Znači, zato hoću, evo da zaključimo ovde, bilo je važno da Vreme ili neka druga novina, sad je u ovom pitanju Vreme nedeljnik, ima jedan ozbiljan, posvećeni odnos da intervjuiše veliki broj ljudi koji se stvarno bave. Ne oni koji tako iz nekog razloga nađu da se bave ovom temom i da nam govore stvari koje ne stoje, a koje bi mogli da bolje predstave i da onda tim ljudima koji mogu da, koji zapravo čitaju, ti nekim mladim novinarima, drugim novinarima, kolegama pokažu kako se o jednoj teškoj inače temi, složenoj temi, može govoriti na drugi način, da prošire to izvan konteksta nasilja u porodici, da u okviru nasilja u porodici osvetle neke aspekte koji su manje poznati, manje prepoznati, da omoguće da se tu čuju i neki kritički stavovi i neslaganja između onih koji su govorili, ali da zapravo svima nama koji smo zagovarali za ove zakonske promene pruže podršku u trenutku kad smo pokušali da ubedimo javnost da neke stvari ipak ne smeju da prođu. U ovoj zemlji ima, šta god da se desilo, dovoljno ljudi koji znaju. Samo nisu u poziciji da budu pitani, kao što nisu u poziciji ni da odlučuju. Tako da mi moramo da sprečimo da oni koji ne znaju, a protiv su, zapravo dobiju taj prostor i da ga onda oni kreiraju u zakonskom smislu, a to onda i praktično znači rešenja koja zapravo najviše pogađaju žene. I mene uvek ljuti kada se ti vajni profesori koji su, ne znam da li slučajno muškarci ili žene, toliko, zapravo jesu muškarci, nisu žene, toliko bave onim što je dominantno iskustvo žena. Dakle, muškarci su silovani samo u specifičnim okolnostima. Zna se gde muškarci bivaju silovani i zna se su silovani od muškaraca. I to je jedan od tabua kojima bismo takođe volili da se bavimo kroz prizmu ratnih zločina. Ratnim silovanjima žena smo se dosta, više od drugih bavili, svakako nedovoljno, ali silovanje muškaraca svakako jedna od tema kojima bismo morali i želimo da se bavimo, ali prosto je to toliki tabu da o tome gotovo da niko ne želi da priča. Pedofilijom, gde su dečaci takođe ozbiljnom broju žrtve, u krajnjoj liniji ove javne situacije iz Engleske i tako dalje su povod da se o tome progovori. Dakle, dečaci koji treniraju fudbal, pre toga dečaci od strane sveštenika, to ima smisla pričati na način na koji treba da upozori decu, ali i vaspitače, učitelje i ostale koji brinu o deci da se to dešava dečacima i devojčicama češće nego dečacima, ali su dečaci žrtve i da su činioci najčešće muškarci.
Dakle, kad pogledate svu statistiku ovog prijavljenog, to jesu muškarci, mnogo češće, retko to budu žene, a naročito ne silovane. Hvala, Tanja. Branka, kada govorimo o perspektivi, dakle, jednog vladinog tela, iz perspektive jednog vladinog tela, koliko je važno kvalitetno medijsko, što ja opet ne kažem da je ovaj projekat bio kvalitetan, ali pitanje zaista koliko je kvalitetno medijsko izveštavanje na ovakve teme bitno i sad opet gde smo tu mi na nekoj skali od onog najnižeg do najboljeg zamislivog. Hvala vam na pozivu da učestvujemo u ovoj tribini. Kvalitetno medijsko izveštavanje u svim oblastima, a posebno u ovoj delikatnoj i složenoj oblasti je jako važno i sa pozicije vladinih tela i nevladinih tela. Dakle, moć medija je izuzetno velika i svi znamo kolika je i odgovornost i doprinos. Dakle, u svim oblastima, posebno kada govorimo o nasilju, različitim oblicima nasilja, nekako najčešće nam je fokus na rodno zasnovanom nasilju, ali teško ostajemo imuni da ne dotaknemo sve vrste nasilja koje se dešavaju oko nas i ne samo u Srbiji. Kao što je pomenula Tanja, nasilje ima i u mnogo razvijenijim zemljama i prosto imamo nekakav ukupan porast agresije i u Srbiji i šire. I znamo da tu agresiju izazivaju i društvene okolnosti i da se ta agresija uvek okreće ili ka sebi ili ka drugima. Koordinaciono telo je vladino telo osnovano 2014. godine koje ima zadatak da koordinira vladine institucije, ministarstva, nevladin sektor, akademsku zajednicu i tako dalje, da podstiče dijalog između svih tih tela i da taj dijalog čini što kvalitetniji. Kada govorimo o nasilju, koordinaciono telo ima veoma složenu ulogu i nasilje je jedan složen multisektorski problem i mi u stvari imamo takav pristup. Tako da, kada govorimo o nasilju, mi to moramo posmatrati iz različitih uglova. Ne smemo zanemariti ni ekonomsko osnaživanje žena, jer da bi se suprotstavila nasilju, žena mora da bude i ekonomski osnažena. U svim tim oblastima kojima se bavimo, posebno baveći se višestruko diskriminisanim kategorijama žena, to su romkinje, samohrane majke, žene invalidi i tako dalje, dakle, različiti uglovi se moraju uzeti u obzir i naša uloga jeste da posmatramo sve uglove. Medijsko izveštavanje je jako važno i ja zaista želim da pohvalim vaš projekat u prethodnih godinu dana iz razloga što je bio veoma edukativan, što nije bio senzacionalistički, što je, nažalost, odlika velikog broja medija i što su iz vaših tribina i tekstova koje ste objavljivali mogli mnogo da nauče i oni koji ne znaju puno o nasilju, a čak i oni koji se time bave. Imali ste veoma kompetentne sagovornike, realno ste izveštavali i koordinaciono telo za rodnu ravnopravnost se trudi, kad god može, da se bavi i edukacijom novinara i vrlo često to radimo i znamo koliko je to važno. I ono što je bitno, naravno da vodimo računa i o statističkim podacima i tako dalje, nasilje je u porastu, ali i broj prijava je u porastu. Dakle, stvari možemo posmatrati i pozitivno i negativno. Ajde da ih posmatramo pozitivno, da su žene sve svesnije i da žene prijavljuju nasilje. Dakle, iz tog ugla možemo o tome razgovarati i žene da bi prijavile nasilje i da bi postale svesne i da bi znale kako da reaguju, kome da se obrate i da bi na kraju povratile poverenje u institucije sistema, jer jedan od razloga zašto ne prijavljuju nasilje je nepoverenje u institucije sistema i složen put kada se prijave institucijama sistema. Dakle, mediji mogu u tom smislu mnogo da pomognu, da ojačaju žene, da zahvaljujući medijima nauče koji su to najkraći, najefikasniji koraci, jer moramo imati na umu da ohrabriti se i progovoriti o nasilju nije lako, da žene često preuzimaju krivicu za to, da se stide, sramote, da ne znaju, da se plaše nasilnika, da naravno policija dođe i ode, one ostaju same sa nasilnikom. Dakle, moramo razumeti zašto, kaže statistika, žene u Srbiji 10 godina trpe nasilje. Mnogo je razloga. Dakle, zahvaljujući vašem projektu i voljeli bismo naravno da ih ima više i mislim da će ih biti više, verujemo to. Slali ste veoma edukativne poruke, svojim tekstovima i tribinama ste, verujem, pomogli da se ojača veliki broj žena koje trpe nasilje u našoj sredini, a nasilje je jedan naš vekovni neprijatelj
jedan stereotip koji je prisutan i u razvijenim zemljama, u našoj sredini posebno, i to je u stvari jedan proces. I mi možemo biti i zadovoljni i nezadovoljni i zakonodavnim okvirom i svim drugim aspektima koji imaju za cilj da spreče nasilje, ali to je jedan proces koji zahteva kontinuitet, koji zahteva borbu, koji zahteva posvećenost i koji zahteva multisektorski pristup i države, i nevladinog sektora, i akademske zajednice. I ono što je jako važno, čini mi se da smo neke pomake napravili da nasilje više nije privatna stvar, da malo više reaguju i građani, mada sve manje smo nekako i empatični i imamo vrlo česte situacije da prolazimo pored situacija koje su nasilne, a da ne reagujemo. Dakle, mi kao društvo nekako s jedne strane doprinosimo da se nasilje prijavljuje, a s druge strane statistika kaže da smo sve manje empatični. Hvala vam. Brankice, svi nas hvale, hoćete molim vas vi da kažete da smo nešto propustili tokom ovih 10 meseci. Da obrnemo sada, umjesto da Tanja bude. Šalim se naravno malo, pa pre svega hvala što ste me pozvali da budem učesnica na ovoj završnoj tribini, jer se nekako tako osjećam privilegovanom i da na neki način vidim vaše priznanje da jesmo zajedno od početka, bar ja mislim da ste tako izabrali. Ono, do duše danas zahvaljujete se što neko kaže istinu, ali jeste, jako je značajno, kao što je i značajno sve ovo što ste uradili ovih proteklih godinu dana. Ne mogu, iako je dobro, iako je svakako daću predloge za dalje, ali ne mogu da kritikujem zato što nije u redu kritikovati kad se nema šta. Zato što ja sam baš onako kad sam dobila poziv, rekao hajde da probam tu da odgovorim na ovih zaista 4-5 pitanja. To je korektno. Šta smo postigli? Dosta se postiglo, verujem, evo sve smo ovde saglasne. O ovoj temi se govori. Definitivno. Mnogo više nego što se ikada pregovorilo. Dakle, ne zatvaramo oči, ističemo probleme i kad je to prijatno i kad nije prijatno. Dobili smo jednu ogromnu brojku. Evo, imamo samo od podataka od centara 18.746 prijavljenih, baš smo Tanja i ja nedavno na jednoj tribini istakli da je to gotovo odnosno na pre neku godinu duplo povećanje. Sada treba sagledati šta se iza toga sve zapravo krije, ne krije, nego šta su to razlozi, zašto se... Očigledno je, jedan od razloga, o ovome se govori, i poslata je, šalje se poruka na svim nivoima. Mi smo kao institucija smatrali da treba da ukazujemo konstantno i naravno podsjećamo nadležne, iako sam bila i u ulozi tih nadležnih, ali smatrala sam uvek i tada i danas da je ovo jedan od naših najvećih društvenih problema i to smo ukazivali zaista od početka i tokom čitavog ovog vašeg projekta, kroz koji smo također imali priliku da ukažemo. Čestitam vam na uspesima. Meni se čini da svi oni ciljevi koje su bili postavljeni na početku, da ste ih sve postigli. Možda se mogu još naći još koji sagovornik, ali ja verujem da to nije uvek jednostavno, da baš na svaku temu pronađete najadekvatniji, jer treba da se pogode svi u isto vreme, na istom mestu, kao slobodni, ali čini mi se da nema teme koju niste dotakli, zapravo to nasilje sa svih aspekata. Bar sam ja, čitajući iz broja u broj, imala prilike da vidim da je to zaista jedan, mislim do sada najsveobuhvatniji pristup. Nemam šta da dodam o ovome što su i rekle i Branka i Tanja o načinu na koji se izveštava. Mislim da je to i dalje apsolutno nedopustivo. Da me čak i čudi ovoliki broj prijavljenih, zato što poruke koje su se slale od strane medija su dosta često bile apsolutno obeshrabrujuće za žene koje godinama trpe. Ali, naravno, bilo je sa svih, počev od zaista onako vrha vlasti, izvršne vlasti, imali smo poruke da će se ovo pitanje, imali smo letos i od predsjednika vlade i čitave radne grupe i mislim i Autonomni ženski centar je, malo pre ste pomenuli, učestvovao u to kada je krenuo da se piše nacrt zakona. Imali smo dakle jednu poruku sa svih nivoa da ovo pitanje mora da se rešava. Na kraju rezultiralo je donošenjem zakona o sprečavanju nasilja u porodici.
možda nije savršen, ali ja bih sigurno rekla da je on do sada apsolutno najveći pomak do sada u tom smislu kao zakonski tekst koji zaista pruža osnove za jednu efikasnu zaštitu. Pruža i osnove za jednu dobru evidenciju koja treba da nas vodi u dobru statistiku. Malo pre Tanja pomenula nedopustivost dosadašnjeg prikupljanja, otežanog prikupljanja i dolaženja do podataka i nedostatke evidencija. Ja sam lično mišljenja da ovako kako je predviđeno treba da vodi u dobru evidenciju, a evidencija vodi u mogućnost dobre statistike, dakle i mogućnosti dobre analize zarad delovanja. Ne da bismo imali, nego da bismo posle mogli, da bi institucije sagledale gde je bio zapravo taj problem. I da brojni instituti koji su uvedeni treba da pruže efikasnu zaštitu i mi zaista to pozdravljamo uz veliku nadu i očekivanje i zaista želimo da dobijemo efikasnu primjenu jer je problem takav da ja verujem da ovdje među nama postoji apsolutna saglasnost da svi želimo da vidimo rezultate njegove primjene jer to je zapravo ono što je osnova. Inače bih sa vama da podelim i na ovoj završnoj tribini tog baš povoda Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama. Ja sam tog dana bila u Zagrebu na regionalnoj konferenciji Femicid Watch koji je organizovala Hrvatska pravobraniteljica za ravnopravnost spolova. I moram vam reći da tokom same konferencije u nekoliko trenutaka, naravno, slušate, bilo je puno i njihovih državnih zvaničnika Republike Hrvatske, naravno i ministarstava kojima je u nadležnosti zaštite od nasilja u porodici, predstavnici hrvatskih nezavisnih institucija i nevladenih organizacija, međunarodnih i domaćih. I pošto, naravno, znam da sam zagorala onako nekoliko puta kada ne gledate ljude oko sebe, zaista mi se činilo da je sve jedno, kao da sam u Beogradu. Gotovo da su to identični podaci, identično zabrinjavanje. Sećam se kada je moja uvažena koleginica Višnja Ljubičić na kraju i ona poziva, završava rečima, tad sam se trgla, da li sam zaista ovdje, jer je radila isto što i mi danas. Molim vas, apelujem na medije da ne rade, da ne izveštavaju na ovakav način. To nas vodi u ogromne probleme. Dajemo nekada vetar u leđa nasilnicima. Gotovo identični i baš je njihova organizacija, nevladina organizacija koja je posebno u fokusu zaštite od nasilja u porodici, gotovo identične probleme isticala, evo koje Tanja dosta često ističe. Nemamo nikakvu dilemu da je sigurno vreme da se preduzme nešto na globalnom nivou, jer vi gde god odete, to je bila regionalna konferencija, imali smo priliku da čujemo iskustva čitavog regiona, potpuno identično se ovoj temi govori, identični su problemi, svi su ne slični, identični. To je i podaci zabrinjavajući u svim zemljama. Tako da verujem da je vreme za akciju na globalnom nivou. Da vratim, jedan od uspeha jeste to što smo je ukazali da sve, dakle, svi javni nastupi, sve aktivnosti, sve konferencije poput i ovoga što danas radimo doprinose i edukuju i građane i građanke da je nasilje nedopustivo, da treba da ga prijavljujemo i da treba da delamo i da oko toga nemamo dilemu. Naše institucije na čijem sam čelu nije imala dilemu ni da treba da podržimo inicijativu Mreže žena protiv nasilja i Autonomnog ženskog centra da treba da imamo i dan sećanja na žrtve nasilja. Mislim da to i treba na ovoj završnoj da pomenemo, zato što to su žene koje su živele i svi oni koji su iza njih ostali, da to nisu brojke, to je bio, čini mi se, po meni je to glavni cilj i da nismo imali nikakvu dilemu da treba da podržimo tu akciju, inicijativu, i to smo i uradili. Rekli ste vi, Jovana, baš onako kako jeste, dakle, mi nismo mehanizam za zaštitu, ali mi ukazujemo s aspekta naše nadležnosti da je zapravo jedan od glavnih problema koji vodi u nasilje neravnopravan položaj muškaraca i žena,
da je to diskriminacija žena u svim oblastima života, nažalost. I da se onda da zapravo taj podređeni položaj žene vodi u nasilje i da je ovo zapravo jedan od najvećih. I to što ste sad rekli je upravo ona tačka preko koje smo uspevali da premostimo činjenicu da se vaša institucija ne bavi direktnom zaštitom, a da su ciljevi naših projekta takvi, ali smo upravo zahvaljujući tome uspevali jer smo morali i želeli da uđemo u koren problema. Upravo sam to htjela da kažem, da ste rasvetlili i da ste tokom projekta rasvetlili i tačno objasnili šta je problem, otvorili koren da sagledamo iz tog ugla, jer neće vam sigurno ni jedan zakon, pa ni ovaj posljednji, napraviti pravedno društvo i društvo u kome žene uživaju sva prava, nego ćemo to uraditi kad se promenimo kao društvo. Da podsjetim samo, taj jedan slučaj nasilja, kada se desi nasilje u porodici, batine najčešće otrpi ženama, da imamo i decu koje direktno trpe. Znači, batine dobije žena, a za ostavštinu, za budućnost ponesu deca. Dakle, mi moramo da žena će poslati najjaču moguću poruku izlaskom iz nasilja, da se to poslaće i svojoj deci. Sprečit ćemo brojne probleme rešavanjem tog jednog slučaja. Dakle, ne treba da prepustimo ni jedan i ono o čemu smo bezbroj puta ponovili, pa hajde i na ovoj našoj završnoj tribini da ne smemo da dozvolimo da imamo ni jednu žrtvu nasilja zbog propusta u sistemu. Nećemo, rekla je Tanja više puta, naravno da nećemo sprečimo svako ubistvo, ali valjda možemo da sprečimo. Nema zemlje na svetu gdje je taj problem iskorenjen. Jeste, nema zemlje na svetu, tako da mi insistiramo na tome da govorimo o neravnopravnom položaju, čiji je krajnji oblik koji, nažalost, vidimo previše često, da je to zapravo nasilje. Mislim da sam odgovorila, evo, tema kojom sam se zaista dugo bavila, ali verujem da ste već imali publikaciju, ako ne, mislim da sam tada poslala oko nasilja nad starijima, otvarali ste i tu temu. Istraživanje koje je poverenik zaštite ravnopravnosti uradio sa Crvenim krstom je do sada najrelevantnije. Imaćemo sada još nešto više podataka, pošto kada smo imali te podatke u najnovijem istraživanju o položaju starih na selu, čije rezultate ćemo prezentovati 26. decembra, baš smo jedan deo uvidevši da nismo svim pitanjima pokrili ovu temu, imaćemo još 2-3 dodatna, pa ćemo možda moći još to što da kažemo, jer ne treba ovo da se završi ovim vašim projektom, vi treba da sve... Ne, to nikako i nije ideja, da, mislim prosto... Naravno, ja bih voljela da je to ono što možda nije planirano, ali da smo ostvarili, da ste vi zapravo ostvarili, a onako se i mi osjećamo kao deo ono neplanirano urađeno, da ste trasirali taj novi put. To vam od sveg srca želim, da smo trasirali novi put izveštavanja, jer ovaj nas neće voditi u dobro sigurno, ovakav kako se izveštava u, nažalost, većini slučajeva. I čini mi se, da, to je ujedno odgovor i na pitanje po čemu je način na koji ovaj projekat obrađuje temu se razlikuje od drugih, pa upravo po tome na koji način ste pristupili, kako ste rasvetljavali i širinom, rekla bih i širinom i dubinom pristupa koji ste imali u ovoj onako prilično sumornoj temi. Ne voli se niko puno da razgovara o ovoj temi, jer onda vam ona otkriva brojne probleme, kakvi smo zapravo, šta sve imamo u društvu, nije to jednostavno, ali ne treba da bežimo. Najbitnije je da ne treba da bežimo, jer to nas ne vodi nigde. I htjela bih onako, eto, čini mi se da je ovo vreme da samo verujem, da li sigurno ste svi naišli na taj podatak, ali mene on bar naterao da se ovako malo zamislim. Jer sam pre neki dan, nije konkretno vezan za današnju temu, ali pre neki dan sam pročitala podatak koji je u vezi sa vođenjem odgovornije i fiskalne i poreske politike, koju, da se razumemo, da me neko ne bi posle pogrešno razume, apsolutno podržavam da treba da dobijem fiskalni račun i plaćam porez, jer ja prva želim iz one svoje druge i roditeljske i svake druge uloge i bolju školu i bolji vrtić i bolje zdravstvenu zaštitu, sve želim i kao građanka Srbije. Za to je potreban novac i podržavam. Bila je akcija da građani i građanke, poziv zapravo, da građani i građanke prijavljuju komšije koji iznajmljuju stanove, a ne plaćaju porez.
I podatak je ne moram tačno, nad kojim sam se ja zamislila, da smo imali u prvih nekoliko dana više od 300 prijava je stiglo Poreskoj upravi. Samo sam se sjetila koliko smo spremni, samo mi je onako prošlo kroz glavu, dakle nemoj neko da me pogrešno razume da sam protiv plaćanja poreza. Ne, za plaćanje sam poreza. Nego sam se samo zamislila nad podatkom kojom brzinom smo dobili 300 prijava Poreskoj upravi za neplaćanje poreza, neprijavljivanje poreza, neplaćanje zapravo za zakupnine. Da li smo spremni ovako revnosni da ovo uradimo kad čujemo u komšijskoj kući? Dakle, ovo je preko 300, da nije bitan tačan podatak. Jesmo li spremni da ovo uradimo kad čujemo vrisak i molbu i plač iz susednog stana? Postavila sam samo za sebe sam postavila pitanje. Hoćemo li doći u fazu da nam ovo bude najnormalnije? Hoćemo li ikada doći u fazu da ovako imamo ovu brojku gde su komšije pozvale? Uz svu moju ličnu nadu da će da dođe, jer smatram jako bitnim ovo rešenje o anonimnoj prijavi koji je omogućio isto novi zakon, jer do sada biste uvek građanina i građanku kad biste pitali jel biste vi to uradili i oni rekli ne mogu, to sada zahteva vreme, plašim se, što sve negde može biti opravdano. Naravno da je strah od nasilnika da treba uzeti vrlo u obzir, zato što naravno i žrtva godinama ne prijavljuje od straha. Naravno da će se plašiti i komšija. I eto, da samo izgledam. Samo se ubacim na ovo, pošto sam imala identičnu misao kada sam pročitala baš taj podatak i setila sam se onog ženu koji su tukli u kafani, a onda su svi gledali, objašnjenje je bilo, Jovana je pisala o tome, nismo znali u kakvim su odnosima. Taj nasilnik koji tuče ženu i ona koja je vikala u pomoć, oni eto nisu znali u kakvim su odnosima. Ona je njega zvala Sale i mi smo iz toga zaključili da se oni znaju, pa smo gledali kroz prozor kafane pola sata i nismo prijavili. I nevjerovatno je kako su, eto, mislim, nije baš znači da komšije nije bitno i da nije upoznat i da gleda svoje posla, nego i tekako gleda tuđe posla kad zna ko izdaje stanove, kako izdaje stanove i to takvom brzinom, takvom revnošću i posvećenošću, a nekako nevjerovatno kako nije informisan kada nasilje traje 10 godina u kući i kada vidi, čuje i prosto ta disproporcija meni bila zastrašujuća i stvarno sam identičnu misao imala i eto sada. I baš lepo što si uključila mikrofon jer je sledeće pitanje za tebe. Realizovali smo u vremenu, pa mislim, svi novinari u vremenu su do sada radili na realizaciji nekog medijskog projekta uz nečiju finansijsku podršku, ali mi se čini da je ovo prvi put, znači svaki put smo mi radili projekte u čini smo važnosti društveno bili svesni, ali prvi put smo imali kompletnu ekipu, u ovom slučaju novinarki, gde nismo mi bili za to zainteresovani samo zbog svesti, te racionalne da je važno, nego smo nekako i emotivno sve zagrizle. Kako nas je to, ima utisak da je svaka od nas koja je na ovome radila prošla kroz neku unutrašnju promenu, profesionalnu pre svega, ali i ličnu, jel bi mogla da elaboriraš to malo makar na svom slučaju, prosto kod svake od nas je različito? Pa meni je, mislim, ja sam odrasla u okruženju sa, kako da kažem, vrlo drčnim ženama i u atmosferi da se mnogo stvari nije tolerisalo, gde je nekako bilo ono što bih ja se danas nazvala normalna sredina. I onda naravno da čovjek ima empatiju prema patnji, naravno da shvata da je to problem. Mislim da dok ne uđe u to, ne shvata koliki je to problem i kako je ono što je u našem društvu, sad ću preći, neki kao nivo normalnosti, koliko to u stvari nije normalno. I meni je to bilo šokantno, nekako krenuli smo uvek to i ta identifikacija nasilja nad ženama sa fizičkim nasiljem. I onda krenemo da razgovaramo o raznim stvarima, krenemo da govorimo o ekonomskom, psihološkom i o mnogo tema koje smo imali i ti shvatiš da nekako mnoge stvari nisi ni posmatrao. Pritom, kažem, ja dolazim iz sredine koja je daleko od toga da bi se rekla, eto, da mi nisam, moja majka je psiholog, recimo, da nisam senzibilisana. Jesam, ali nekako toliko je toga bilo da prosto prođe, pa sad onda mogu misliti da koliko toga prolazi i koliko se vidi kao normalno u sredinama koje nisu takve. Ja sam, ne znam, da mi je kad smo tako kretali sa projektom pa razne teme obrađivao, onda je suprug u jednom trenutku pitao
sluša, pošto čita članke, pa mu ja čitam pre nego što izađe u štampu, on sluša, kaže, ja uopšte nisam imao predstavu da toliko o tome može, da toliko o tome ima da se govori. I to je meni bio neki, kako ja nisam primijetila. Eto, u tom smislu tu je bila neka Sad ću da se vratim na ono, svi nas hvale, a mi smo mozgale pred ovu tribinu šta su nam eventualni promašaji. I ti ja smo zapravo zajedno došli do toga da mi za 10 meseci, za ja ne znam koliko desetina objavljenih tekstova, 9 dodataka izlazi 10 u sledećem broju vremena, nismo razgovarale, odnosno nismo objavljivale izjave ni jedne žrtve. A onda ću i druge učesnice da pitam da li je to prednost ili mana ovog projekta, a tebe ću pitam zašto nismo. Mislim što je mnogo smiješno jer ja znam odgovor, ali neću. Ja sam ovdje ulazim moderatorke. Pogotovo si ti glavna bila koja si odlučila tako da. Ali dobro. Meni je, mislim, dobro, to si, kažem, mahom ti odlučila i meni je mnogo drago što si toliko odlučila sada, tako odlučila, jer nekako mi smo se trudili da se bavimo tim sistemskim rešenjima, sistemskim propustima, kako institucije treba da deluju. I onda postoji nekako, što više čitamo ove naše medije, ta se ispovest žrtvi stalno zloupotrebljava. Čak, ja sad više, mi smo pričali na ovim tribinama mnogo puta o tome da li kakva je namera i kakva nije namera, ajde više ne pričamo o namerama, realno je da se ona zloupotrebljava. I sada imamo tu neka, po meni, dva slučaja. Jedan je kada je ta žrtva preživi nasilje fizičko i onda oni objavljuju te jezive stvari i koje su strašno, možda nećemo da ih ponavljamo, naravno, to je radi povećanja čitanosti, naravno da se žrtva ponovo traumatizuje, naravno da u tome uopšte se ne govori ni o čemu, nego se taj slučaj posmatra potpuno individualno. Ne govorimo o mehanizmu nasilja, ne govorimo o tome šta je moglo da se uradi, nego eto, taj čovjek je eto bio, nasilnik je bio, baš zamislite šta je sve uradio. Mi sad prepričamo kako je on nju tukao, svaki udarac prepričamo. I strašno i svi se zgrožavaju i eto mi smo time završili posao. I onda naravno, pošto je tako sistem, nešto se ne desi kako treba, pa ta žrtva onda i nastrada, onda imamo drugi slučaj, pošto ona više nema glas, onda se sada, i tako nasilnik ima glas i komšije imaju sada glas i svi imaju glas, onda se sad traži neko opravdanje zašto se to dogodilo. Naravno, uzrok, kao znamo zašto se to dogodilo, pa dogodilo se zato što je to, i onda znamo, ljubomora, on se iznervirao, pukao mu film i ostale stvari. I tako da je to onako jako ružno i jako pogrešno. Ja mislim, i pričali smo o tome da se sigurno ispovest žrtve može profesionalno, kvalitetno, o tome se može, a ovdje toliko postoji zloupotrebe, da je prosto meni drago da smo pokazali na neki način da smo, ovdje je bilo jako mnogo tekstova. Mi smo imali dodatke po 16 strana, je li tako, 10 dodataka, samo je to 160 strana. I kao, bavili smo se temom iscrpno i nismo spomenuli ni jedan put ispovest, znači jedna žrtva nije govorila o sebi. Znači može. Nemojte mi govorite da ne može. U tom smislu mi je iskreno drago što to je tako odlično. Sad, moje pitanje je i Tanja, opet hvala, krenemo od tebe. Da li smo možda mogli da čitavu stvar podignemo za još jednu stepenicu više tako što ćemo pristupiti žrtvi na pravilan način i time dati primer, ili prosto ako nam je cilj bio da institucije počnu da rade svoj posao, je tu potpuno, mislim, zapravo da li je odluka bila ispravna? Eto, to je pitanje. Sad, ja sam o ovome puno puta pričala i sad ću pokušati da ponovim sve što sam rekla. Prvo, nijedna žrtva koja je aktuelno žrtva i u postupku, bez obzira da li je korisnica usluge, kao što su sigurne kuće ili bilo koje, SOS telefone, besplatne pravne pomoći u Otvornom ženskom centru, dakle nije u poziciji da daje izjave, zato što je to aktuelni i otvoren postupak, nijedan pružalac usluge, a sad gledamo Brankicu zato što ona jedno vreme bila državna sekretarka u ministarstvu zadužena za socijalnu politiku, ne bi smeo, ni po etičkim, ni po profesionalnim, ne bi smeo da posreduje sa medijima. Ja sam na desetine puta objašnjavala novinarima koji su nas zvali i nekim producentskim ovim za show firmama, ne znam kako se to zove, zašto Autonomni ženski centar ne može da im nabavi
žrtvu nasilja? Zašto Autonomni ženski centar ne sme da posreduje sa bilo kojom ženom, čak i kada ona nama kaže ja bih ovo dala u novine? Dakle, ne sme. Moje mišljenje je da žene koje su aktualno u nasilju, koje su u postupcima, dakle, bez obzira da je to usluga ili sudski postupak, ne bi trebalo, njima bi trebalo objašnjavati zašto nije dobro da one učestvuju, zbog ovoga što je Jelena navela, zbog retraumatizacije, zbog sekundarne viktimizacije i zbog posledice koje one ne mogu da pretpostave. Za neke žene koje su mediji koristili, koje znam i znam šta je njihova situacija, znam da se posle toga što su se one odvažile i što su pomislile da će neke druge žene nešto naučiti iz njihovog primjera, da su one jako loše prošle, zato što se ne računa sa manipulativnim manevrima kojima raspolože njen nasilnik. To je osobito opasno ako on je na dobroj poziciji i može da iskoristi veze sa institucijama. One su prolazile mnogo gore. Tu pre svega mislim na prava prilikom razvoda, na prava vezana za decu, neke su žene ostale bez dece, u ekstremno hitnim postupcima koje nikada ne vidite kad se razvode brakovi sa nasiljem. Dakle, deca su dodeljivana očevima, oni su uspevali da izmanipulišu i tako dalje. Znači, to je samo jedna moguća posljedica. Druga važna stvar je, ja ne mislim da je dobro da žene koje su, dakle, aktuelno, najčešće sede u sigurnoj kući, da one budu pod onim, ne znam, Jovana kako se to zove, jeste. Dakle, zato što one nisu kriminalci. Dakle, mi njih iz bezbednostnih razloga i zaštite ličnih podataka iz tih razloga zapravo prikrivamo, a suštinski mi nekako potporučujemo da ono što se njima desilo je neki problem, a ne ono što je uradio ovaj nasilnik. Druga stvar je opet ovo što je Jelena već rekla, mi na taj način izbegnemo da kažemo šta je tu suštini problem, vrlo često i vrlo lako, a to je uvek tako kad se neko ko nema dovoljno znanja bavi nasiljem, sklizne u neku vrstu opravdavanja nasilja, u neki od tih mehanizama koji normalizuje nasilje, koji su tipični za nasilnike, i to je opasnost za javnost koja čita o tom tekstu, jer uvek će se naći neko ko će da kaže a da ona nešto nije ili da ona nešto jeste, možda ne bi bilo tako, i to je odmah to opravdavanje nasilnika i to ide naravno nasilnicima na ruku, jer to je sve ono što oni koriste inače u sudskim postupcima. To je neverovatan broj stvari koje oni su u stanju da iskoriste i protiv žrtve i protiv svih drugih da opravdaju ono što čine. Treće, to sam govorila, znači mi onda nekako se iscrpi taj tekst i zaboravimo da kažemo šta je tu zapravo problem, šta je tu informacija za javnost koja to čita, koja je možda u toj sličnoj situaciji, šta bi moglo da se uradi. Mene uvek zabrinjava i ta činjenica da novinari koji bi morali da znaju šta mediji, šta može biti posljedica, da oni nekako ne preduzmu dovoljno mera da zaštite žrtve. I da ono što me takođe, a što se dešava u poslednje vreme, to pre nisam primećivala, ta simetrija. Dakle, to se inače nama dešava u tom celom medijskom prostoru, mi moramo imati jednu i drugu stranu. Pa izvinite, to nije tako. Znači, do toga da se onda na kraju ćemo još dobiti sučeljavanje, odnosno suočavanje pred medijima u direktnom. Sad se radi kao prvo čujemo nju, pa čujemo njega, pa onda to ukrstamo i pravimo neki, čula sam da ima tih medija koje kao prikažu segment, pa onda komentarišu, pa navijaju i tako dalje, ali znači to kao da postoji simetrija i kao da nasilnik treba dobije jednaki prostor kao žrtva, što na nju pravi pritisak. Za sve slučajeve koje sam znala da su se desili, bilo je zapravo, dakle, to je način da nju vratite u vezu. To je način da ona pređe preko onoga što je on učinio, to je način da ona odustane od postupka. Dakle, upravo ono što smo govorili da ne treba da se dešava, mediji u tome uživo posreduju i na kraju se baš desi to, a onda svi kažu pa da je stvarno bilo nasilja, ona i ne bi odustala, do toga da onda proglasimo da je odustajanje žrtava iz nasilja zapravo lažno prijavljivanje. I onda ja moram da objašnjavam da zapravo to nema nikakve veze s lažnim prijavljivanjima. Lažno prijavljivanje prijavila sam ono vrlo svesno, da se desilo nešto što se nikad nije desilo, a odustao sam iz 1000 drugih razloga, između ostalog odustao je i tužilac zato što nema drugih dokaza osim možda izjave ili nisu prikupljeni drugi dokazi. To je ono što je bitno uvek naglasiti, znači u bilo kom
slučaju, ne mora da bude nasilje u porodici, ne mora da bude rodno zasnovano ubistvo. Oslobađajuća presuda ne znači da se zločin nije dogodio ili da počinilac nije kriv. To samo znači da tužilaštvo nije uspelo da izvede dovoljno dokaza da bi on bio osuđen. Pravosudni sistem tako funkcioniše i prosto to je tako. Samo da kažem, da li žrtva može da govori? Može. Odloženo, kad je stvar završena, kad je emotivno završila priču i to je više ne može, mada svaki put je verovatno dodirne, kada ne može biti direktnih posledica za nju u smislu, ne znam, poveravanja dece, ostvarivanja prava na izdržavanje i tako dalje, kada je ona s time mirna i kada postoji ta vremenska distanca. I sad da se vratim na ovo prijavljivanje seksualnog nasilja, nije čudo da zapravo odrasle osobe, 30 godina i više, prijave iskustva koje su imali u detinjstvu ili u mladom dobu, nije čudo da, evo sad smo imali i ogroman broj žena je prijavilo za ovoga komičara čuvenog, da. Znači da kada prođe sve, da, Bila Kozbija, dakle, da onda one kažu, jeste, to je bilo moje iskustvo, a i samo sa idejom da ohrabre sve druge, da to prijave i da se to procesuira, jer zapravo tu ostane jedan trag. Ako nije prijavljeno, ostaje jedna priča koja je nezavršena i koja negde ima potrebu da dobije svoj epilog. U tom smislu, ja mislim da bi novine mogli da pišu, ali samo onda kada žrtva koja je daleko od onoga što je se desilo, kada je izašla iz toga i kada ona se sama obrati novinama, bez posredovanja bilo koga ko je pružavac usluge ili nekog drugoga ko je trenutno u tom kontaktu sa njom, jer ona zapravo tu ne može da donosi dovoljno dobre i jasno informisane odluke. Ona čini, jer ona se javlja novinama zato što ona misli da će tako pomeriti i popraviti svoju situaciju, jer je očajna, jer ti procesi dugi, su one iscrple sve, iz očaja, im se ne veruje, a u stvari ne završi se dobro po njih. Samo tu sad iz ovog novinarskog ugla moram da dodam da mi kao novinarke nikada nećemo biti dovoljno stručne da procenimo da li je žena, bez obzira na to koliko je vremena prošlo, prevazišla zaista traumu ili je samo trenutno u dobroj fazi, pa bi opet naše pisanje moglo da je vrati 3 koraka unazad i zato, bez obzira na to što mi je možda preradikalno, možda zilotski, možda nedovoljno profesionalno, i dalje ostajem pri tome da nije trebalo i da ne treba prosto žrtve čačkati, ali bih više voljela da čujem još mišljenja. Dakle, Branka, neko može da kaže, pa šta vi radite, vi ste godinu dana pisali o nasilju nad ženama, a niste razgovarali ni sa jednom ženom koja je pretrpela nasilje, nego sa nekim ekspertima tamo. Pa, prosto bih trebala nekim tamo ekspertima. Da, razumela sam, uvek se stvari mogu posmatrati pozitivno i negativno, ima naravno i onih koji bi tako komentarisali, ali svi mi koji sedimo za ovim stolom, mislim i da smo vrlo kompetentni i u toj oblasti i mi ćemo naravno podržati vaš stil koji je bio, kao što sam rekla, i edukativan i akademski do tog nivoa da je razumljiv i ljudima koji se ne bave direktno nasiljem i osobama koje su različitih profesija, različitog obrazovanja i tako dalje. Ono što se nameće kao problem, šta ćemo sa ženama koje žive negde na jugu Srbije, u nekim selima, koje ne čitaju Vreme, niti neke druge novine, koje i ne znaju šta je internet i tako dalje. Dakle, nažalost, vi treba i dalje ovo da nastavite, ali imamo ogroman procenat žena i nasilje u velikom broju u nekim delovima Srbije gde još uvek nismo našli adekvatan način kako da radimo na osvešćivanju žena. I kad postavite to pitanje da li treba žrtva da govori ili ne, vrlo je delikatno i vrlo je složeno. Postavili smo pitanje da li treba mediji da postavljaju pitanja, a ja želim da kažem da ima mnogo stručnjaka iz različitih oblasti koji treba da se bave žrtvom pre nego što mediji pozovu žrtvu da razgovara. Dakle, razumljivo je, novinari ne treba da imaju sva ta saznanja i postoje drugi stručnjaci iz drugih oblasti koji se bave psihosocijalnom podrškom žrtve i to je jedan vrlo, vrlo složen proces. Dakle, glas žrtve treba da se čuje,
ali pitanje u kom trenutku i pitanje konkretne žrtve. Nisu sve žrtve istog profila. Neke su jače, neke su snažnije, neke će pre izaći iz tog traumatskog procesa i smoći će snage da progovore. Neke nikada neće smoći snage. Znači, kako god one izgledale, vraćanje u taj nemili događaj je naravno uvek traumatično i nikad prijatno. I mi zato imamo i problem i sa zakonima i sa procedurama da kada je u pitanju konkretno silovanje i kada je suočavanje i tako dalje, u nekim zemljama se to rešava na drugi način. Ne moraju 5 puta da idu na saslušanje i 5 puta da gledaju u oči nasilnika i da stalno daju svoje izjave i tako dalje. Znači, postoje različiti modeli koji se mogu primeniti. Šta želim da kažem i složit ću se sa Tanjom ne slučajno, nas dve smo psiholozi po obrazovanju i imamo taj drugačiji pristup. Dakle, psihosocijalna podrška mora da postoji, glas žrtve treba da se čuje, ali naravno mediji moraju da obave vrlo složene konsultacije. Ali sada kad to kažem, razmišljam i sa kim da obave konsultacije. Da li u tom procesu postoje institucije, jer žrtva prvo mora da zna kome da se obrati u veoma složenom sistemu, a drugo, i kada se obrati u tom procesu dosta bude sama. I naravno da se obraćaju različitim institucijama i evo na dnevnom nivou postoje žrtve koje se obrate i instituciji poverenice i autonomnom ženskom centru i koordinacionom telu i tako dalje, jer nas sve negde prepoznaju kao institucije koje mogu da im pomognu i naravno, pošto mi na dnevnom nivou i sarađujemo i pošto smo iz tih oblasti, mi to i radimo, ali opet ponavljam, mali je procenat žrtava koje stignu do nas. Dakle, meni je uvek problem sa onim žrtvama koje su višestruko diskriminisane, koje su ugrožene, to su žene na selu, koje u stvari ne znaju ni da prepoznaju nasilje. Znači, to što trpi šamare, njima se to podrazumeva prirodnim stanjem. One to ne prepoznaju kao kakvo psihološko nasilje, ekonomsko nasilje, pa za njih to ne postoji. Žena na selu, njihova imovina i nekretnine se vode isključivo na muža. Pa naša tradicija je takva da žene se odriču u korist muža, brata i tako dalje. One nisu ni naslednice zemljišta. Da, to je prosto strašno kakva je situacija. Znači, one ne mogu ništa, one ne mogu ništa da pokrenu i ako želimo da radimo nešto na nekom ekonomskom osnaživanju, one nemaju nikakvu imovinu da bi mogle da podignu neki krediti i tako dalje. Znači, samim tim nemaju kasnije ni penziju. Dakle, mi kada govorimo o nasilju, to je toliko jedan složen fenomen i svako od nas iz različitih pozicija mu daje posebnu dimenziju i poseban ugao. Ja nekako možda više i iz nekih drugih uglova i potpuno je razumljivo da Tanja koja je u najsloženijim i kad ste rekli nije nežna, ona je jedna vrlo nežna žena, ali treba napraviti razliku između nežna i energična. Mislila da je pravedna i da nas neće podilaziti. Razumela sam, ali naša posmatranje i naše izjave se jednim delom i razlikuju, zato što su nam i pozicije kojima se bavimo malo drugačije i Tanja i sve koleginice koje su u Autonomnom ženskom centru godinama posmatraju te najgrublje i rešavaju najgrublje slučajeve, a pomaci su vrlo spori, vrlo retki i onda je potpuno razumljivo i da reaguju na jedan drugačiji način i da ponekad možda malo izgube strpljenje. Ali je naravno to dobro i dobro je da postoje ženske organizacije i dobro je da postoji aktivizam, zato što taj aktivizam podstiče državu da reaguje. Te reakcije nisu tako brze kako bi trebalo, ali u svakom slučaju i ne trebaju sve promene da se baziraju na aktivizmu, znači država mora i sama da preduzima neke korake, ali ono što je negde dobro, jer postavili ste pitanje odakle smo krenuli, a gde smo sada, ja mislim da pomaci ipak postoje i ono što mene negde raduje da postoje neki blagi kompromisi i vidovi saradnje između države i nevladinog sektora. Čini mi se da taj put nije tako lak, ali pomaci neki meni se čini da postoje. Ja ih vidim. Hvala vam puno. Brankice, strašno me zanima šta vi mislite o ovome što nismo koristili žrtve, ali evo sad se Branka dotakla ovoga kome da se obrate novinari kada ne znaju kako da pristupe žrtvi. Dakle, postoji priručnik UNDP-a, znači Programa Ujedinjenih nacija za razvoj, koji možete naći na njihovom sajtu i na sajtu Medijska pismenost. Ovo sad pričam jer se nama sedi 3 mladih novinara, budućih novinara koji su na praksi u vremenu. Autonomni ženski centar takođe na svom sajtu ima priručnik koji
prvo izdanje. Drugo izdanje je ovde i naravno vas troje ćete moći da ga dobijete, ali prosto da znate, postoji i drugo izdanje i verovatno će uskoro i ono biti online. Da. Ali ono što je najbitnije kada se izveštava o žrtvama bilo koje vrste nasilja, jeste da postoji međunarodna organizacija, međunarodna novinarska organizacija koja se zove DART Centar za izveštavanje o traumi, gde možete naći priručnike za izveštavanje od žrtava seksualnog zlostavljanja u detinjstvu, preko ratnih zločina, trafikinga, dakle, apsolutno bilo koju traumu koju možete da zamislite, DART centar na svom sajtu ima priručnik na većini ovih jezika koji su u široj upotrebi, dakle engleski, francuski, ruski, italijanski i španski, tako da svakako nešto od toga sigurno govorite i vrlo korisni i međunarodno prihvaćeni u svim onim medijima koji, ja da kažem, drže do sebe, da ne kažem baš pristojni mediji, zvuči pretenciozno. Ja se izvinjam, morala sam samo da intervenišem, prosto jer je šlagvort bio sjajan, pa vam sad prepuštam mikrofon na isto ovo pitanje o... Ja ne mogu od te upotreba žrtava sintagme da pobegnem nikako, ali može budi da sam ja previše u svom stavu jaka, pa da mi treba možda i ko. Dobro, što da ne, mislim, bitna je ta spremnost. Uostalom, mi sami ste sazvali ovu posljednju tribinu da čujete još nekog, da niste htjeli, onda bi nastavili samo po svom. A mislim da je uvek dobro da čujemo i razmislimo i pomerimo uglove. Ja to priznajem dosta često čini. Meni jako bitno da čujem drugi ugao i dosta često promenim stav pred argumentima, tako da to neko može da kaže da nisam principijelna, nisam. Da kada mi neko dođe i objasni i još pogotovo kada ima sigurno razloga da o tome zna više od mene, ja onda sedem razmislim, pa ne samo naravno u pitanju. Ali odgovor moj lični na vaše pitanje je da u ovoj fazi, ovako kako ste zamislili ovaj projekat i s obzirom na aktuelni moment u kome smo se nalazili, način na koji se piše o nasilju, trenutnim, da tokom ovog projekta ste ispravno postupili i niste trebali da imate izjave žrtava, njihove priče o životima. Smatram da koliko budete nastavljali, to bude bio, sada bi trebalo da je nekako unapređenje, dalji rad. S obzirom da ste se odlučili za ovaj teži, odgovorniji pristup, drugačiji, dublji, baš onakav kakav mislim da treba da bude, jer neće se ovo pitanje sigurno dugo rečiti, samo je Branka malo podsjetila koliko je zapravo složen problem. Mislim da se sigurno može pronaći za narednu fazu. Ne mora to biti ne znam koliko, pa svaki dan jedna žena. Ne znam samo ni gde se nalaze kako ljudi uopšte nađu u medijima ovoliki broj žena spremnih da o tome razgovaraju. Prosto je meni nekako to za zabrinjavanje, s obzirom da to nisam ja nikada do sada, imala sam prilike naravno i lično pomagala ženama. Ja nisam imala do sada situaciju da neka žena rekao ja želim o ovome da pričam. Ja se pribojavam, ne znam, pošto se ne bavim novinarstvom na taj način da teške manipulativne tehnike i zloupotrebe stoje iza toga, ali ovo je ponavljam samo moja pretpostavka, nemam dokaza. Ja također nikada nisam koristila nijednu paušalnu ocenu, niti ću. Smatram da je to ne sme niko da dozvoli sebi ko je odgovoran i pogotovo kad ste ispred državne institucije da iznosite bilo kakvu paušalnu ocenu, to može da dovede do ozbiljnih problema. Ne znam, samo kažem, izražavam prosto čudno mi je kakav je, najmanje to što mogu da kažem, kako toliki broj žena želi o tome da govori, s obzirom da su to vrlo osjetljive stvari i da znam koliko, naravno nisam se bavila lično ovim ovako na način koji to radi Autonomni ženski centar, ali naravno imam iz okruženja brojne žene kojima sam pomogla da izađu iz nasilja. Nijedna nije želela da progovori nijednu jedinu reč. Mislim, naravno, uvek bi zamolila, molim te, nemoj nikom reći preko, zar treba da mi se izgovori da nikom ne kažem? Naravno da ne. Ako neko se priprema da izađe iz nasilja, odlučuje, to su trenuci kada vi počnete da delite sa najbližim okruženjem, je li tako? Ali, da vratim na odgovor. Smatram da treba to da uradite, s obzirom da ste se odlučili za, kažem, odgovoran pristup. Dakle,
potkrepiti jer ste sad analizirali sa svih strana. Hajte onda sa svih tih, sigurno se može jednim odgovornim pristupom, nije jednostavan jer nije lako naći. Nakon te vremenske distance o kojoj je Tanja govorila, kada je žena spremna da sve to sama sada sagleda iz svih uglova, da ispriča priču na onaj način koji će pomoći drugim ženama, da se iz nasilja može izaći, kada više i ne razmišlja uopšte ni o nasilniku, o tom svom bivšem partneru, ni sa posebnom vrstom one stresa, rezignacije, mržnje, nego kada kaže, eto, on šta god sada da radi. To će sigurno biti teško pronaći nekoga spremnog da sagleda iz sve perspektive i pošalje poruku ženama ne trebate da ostanete u začaranom krugu nasilja. Dakle, treba pronaći. Zato što sada je upravo pitanje, pa gde je sve ovo gde ste vi pisali? Da, treba pronaći. Naravno, ja ne mogu nikome da zamerim niti da osudim. Ako ljudi, to je kao i sa svim pravima, ako neko želi o tome da izađe javno, naravno, i ako smatra, neko možda misli, do duše toliko se toga pogrešnih poruka čuli, ako neko može pomisliti da je to put kojim se rešava. Možda su, što ne znači da nekima nije i pomoglo to što su izašli, ali su rizici, što su izašli iz nasilja, da im nije pomoglo to što su istupali javno, ali moje lično mišljenje je da je rizik preveliki, da ne ponavljam sada zbog čega je sve rizik preveliki, pogotovo za vreme trajanja postupka. Rizik je nekada i nakon vremenske distance, jer vi možete u tom trenutku da podsjetite nasilnika na ono što on ne bi želeo da čuje. Zato, kažem, treba vrlo oprezno sa ovim raditi. Potpuno je drugačija situacija kada imate, recimo, jednu Madonu koja je spremna da govori o tome kako je bila fizički zlostavljana, ili ne samo fizički, nego koja je bila zlostavljana u braku sa Seanom Pennom, ili kada imate Rijanu, mada se taj slučaj završio onako kako, mislim, ne bi, jel? Ne šalje dobru poruku žrtvama, ali mi prosto nemamo Madonu i onda bismo, da, možda imamo, ali ne znamo, ali koristimo žene koje nisu iz javnog prostora i koje ne umeju da se nose sa javnošću i sa medijima, pa kad bi javne ličnosti o tome progovorile, svima bi nam bilo lakše. Izvini, Jovana, govore, ja baš ne pratim sve to i ne znam javne ličnosti, ja sam poznata po tome da ne znam mnogo javnih ličnosti, ali ja stalno vidim da se na nekim novinama objavljaju, čak na naslovnim stranama, očevi poznati pričaju za svoje ćerke koje su udate za neke poznate folk pevače ili već ne znam kako se zove tipače. Znači, ima toga. Ja mislim da to nije rešenje. Ali evo da predložim šta bi moglo da bude rešenje. Ja se slažem da mi treba temeljno i na bazičnom nivou da edukujemo naciju. Jer nama nešto što je nekada radio RTS kad sam ja bila devojčica, su imali puno emisija koje sam ja voljela da gledam i da učim i da vidimo sve ovo što je Jelena pominjala, ja sam odrasla u porodici ili ja sam mogla vidjeti na televiziji, nama to stvarno nedostaje. Nama nedostaje da nam deca od 4-5 godina vide i nauče na jednostavan način koji može se razume šta su radnje preko kojih ne treba preći, kome treba reći. Šta je zloupotreba? Zloupotreba tela, koje je nedozvoljeni dodiri, šta je loša tajna. Dakle, ja kad god mogu, jer ne radim više u školi, pričam, naročito kad imam prijateljice, mame, da je to ono što morate da naučite decu koliko god da je neprijatno. Nedavno sam na jednom seminaru za nastavnike koji su mi rekli, ali kako da kažemo učenicama koje su srednje škole o seksualnom uznemiravanju? Ja kažem lako. Celom razredu, jednostavnim jezikom, šta to podrazumeva. Koje su to radnje da je nedopustivo od strane nastavnika, od strane bilo kog odraslog, ovim praksama školskim, i koje osoba kome prijavljuju. Da li da kažem pojedinačno? Ne, celom razredu, oni koji imaju iskustvo će vam posle časa ili na zgodnom trenutku prići i reći to mi se desilo. Ali šta se nama dešava? Izvinjam se što pravimo malu digresiju koja se tiče prevencije. Kad učenici to kažu, onda niko ne zna šta će da uradi sa time. A sad, iako bi znali da urade, pa napišu nekome,
neki dopis, onda oni čekaju po 6 meseci, im niko ne vrati odgovor, nikom ne pada na pamet da moraju da čekaju, da traže odgovor. Ne, samo 15 dana čekate i onda tražite da vam ta institucija, ili pokrenete postupak i tražite da vam direktor škole i direktor institucije zapravo pokrene postupak. Dakle, se vratim, kako bi moglo? Moglo bi tako što bi nam javni emiteri, javni servisi, pre svega javni servis, ali svi koji imaju nacionalnu frekvenciju ili već ne znam šta, prikazivali predstave. Nedavno sam gostovala u jednoj emisiji kad se govorilo o ovom zakonu na RTS-u, pa je gostovala i glumica koja je u ovoj predstavi trpela. Dakle, zar ne bi bilo u redu da glumice odigraju? Svaka bi žena mogla da čuje, da poveže se sa time i da onda kaže pa to je moja priča. Sličnu je predstavu imala i Mirjana Karanović koja je rađena po istinitim pričama, ali potpuno su bez ikakvih ličnih podataka i bile su studentkinje glume. Znači, ja bi, na primjer, znam da sam u tom trenutku rekla državnom sekretaru iz Ministarstva pravde, pa što ne finansirate iz ovog tužilačkog oportuniteta da ova predstava ide od mesta do mesta, od sela do sela, pa još 5 takvih predstava, jer znam da ima i takvih predstava, pa zašto ne bismo pogledali neki film? Pa zašto ne bismo posle filma imali diskusiju, domaći ili strani, koji opisuje lepo psihičko nasilje, pa lepo pokazuje posledice toga nasilja, pa sve one muke kroz koje prolazi žena ili svaka druga žrtva, pitajući se da li mi se stvarno to dešava, da li preterujem, da li imaš ono što mi rade. Dakle, ima načina i onda bi to bilo nešto što je korektno. Uključujući i ovo da neko ko je sad distanciran sam kaže to je moje iskustvo i hoću da o tome govorim. Ali da ga onda pre nego što to bude objavljeno, neko od novinara ili neko ko se bavi time kaže čujte, posledica može da bude takva i takva i da žena kaže ne imam taj problem. Neko dovoljno snažan. Neko dovoljno snažan. I to je onda u redu. Jelena, učile smo sve vreme, prvo ti postavim pitanje pa se ti vrati. Učile smo sve vreme dok smo radile na projektu. Zamolit ću te kad dodaš ovo što si htjela da prođeš kroz one glavne stvari koje su nas iznenadile. Osim onoga čuvenog, ako potrebiš reč femicid, mogu se javiti na društvenim mrežama, mnogi voljni da te streljaju jer izmišljaš reči. Prvo samo da se ubacim oko toga kako se žene osjeća i zašto. Ja sam razmišljala o tome kao stvarno kako je moguće. Ljudi neće za medije da govore o mnogo benignijim temama nego ovim. I onda se posle pitanje kako je moguće da zaista ih toliko. I ja mislim da u stvari baš to neki odraz koliko se one bespomoćno osjećaju. Jer one verovatno su prijavile nasilje. Verovatno niko nije reagovao. Verovatno u porodici nemaju podršku. I onda misle evo ništa nije, pa hajde sad će mediji, onda će oni njih nešto da nateraju da će nešto desi. A onda će nešto. Prosto kao poslednja mogućnost da se izvrši neki pritisak. To je ono čuveno, da dam u novine, pa ćete da vidite, a u stvari bude, da. Izvinjavam se, a meni se čini da to u velikom broju slučajeva žrtve uradi u nekom afektivnom stanju. U suštini jeste bespomoćnost, ali je to afektivno stanje. Sad ću ja tebi da se osvetim zato što mediji imaju moć. Dakle, ima i takvih situacija. U svakom slučaju više verujem da su očajne pa iz toga. I druga stvar, samo što je Tanja govorila, jeste to u obrazovanju. Ja mislim da i ti nastavnici ne znaju kako da reaguju. Ja sam imala tako jednog poznanika pre nekoliko godina koji predaje veronauku, kome je dete reklo da je zlostavljeno, da on je prijavio psihologu školskom. On je išao od vrata do vrata, niko ništa. I on na kraju kaže, meni je dete reklo, ja ništa ne mogu da, mislim, potpuno se osjećao izgubljen negde. Tako da bi vjerovatno u toj edukaciji svi oni koji rade negde s ljudima i s decom trebali, znači od sveštenika do nastavnika. Ali dobro, to je sad druga tema. Sad, šta smo naučili? Ja mislim da smo sad mnogo toga, prošli smo dosta toga, dosta od tim temama šta smo naučili ovde sada kada smo pričali. Ja mislim da je dosta bilo važno i to, ta neka razgradnja tih opštih mesta. Kako da kažem, postoje sad dosta opštih mjesta u društvu. Prvo, gde se nasilje događa? Da se nasilje događa samo u siromašnim porodicama i gde su ljudi neobrazni. Nije tako. Ali to je drugo opšte mjesto, ako imamo sigurne kuće, sve će lepo da se reši samo od sebe. Ne da neće, nego zaista neće. Treće opšte mjesto je opet šta je sve nasilje, to smo spominjali o tome, da to nije samo fizičko nasilje, nego da je to mnogo više od toga. Tako da mislim da je to,
bilo bitno ukazivati na to, na rad nekih predrasuda koje su zaista duboko ukorenjene i koje nisu deo nečeg zlonamernog, nego prosto postoje, jer se toliko pričalo, recimo toliko se pričalo o tim sigurnim kućama, da bi čovek stvarno poverovao da ako mi imamo 100 sigurnih kuća, da više nećemo imati ni jedan problem sa nasiljem u porodici. I konačno, kada su u pitanju opšta mesta, to su ti uzroci, jer stalno smo govorili da li je to, da misli da on ima neki psihički poremećaj, najčešće nema. Da li bole zavisnost, kako da kažem, nasilje je izbor koji neko odlučuje da napravi. I to je ono što, kako da kažem, što treba naglašavati, o čemu smo dosta pričali i mislim da treba još mnogo da pričamo. Tako da, eto, tu su negde tačke. Dakle, ovo je sad poslednji krug pitanja kroz koji ćemo da prođemo brzo zato što nemamo šta mnogo da kažemo. Zakon je donet, takav je kakav je, ima prednosti, ima mana, ima hitne mere, hvala Bogu. Međutim, moje pitanje za sve vas je šta možemo svako sa svog mesta, dakle mediji, nevladin sektor, vladino koordinaciono telo za rodnu ravnopravnost, kancelarija za ravnopravnost, šta možemo da uradimo da bismo osigurali primenu zakona koja je neuralgična tačka gotovo na svakom društvenom pitanju kod nas. Znači, šta su nam sledeći koraci da osiguramo primjenu? Znači, ok, zakon ima prednosti, ima mane, ali dajte, primenite ga, imali ste i ranije oruđa u rukama da se sa ovim pitanjem izborite, pa niste radili ništa. Ajde opet da nastavimo dalje saradnju i da vidimo kako da obezbedimo primjenu. Hvala ti za ovo pitanje. Nedavno kad smo se slučajno srele dok si ti potpisivala peticiju, na trgu ja sam rekla, ajde da iskoristimo ovo vreme do 1. juna. Zakon stupa na snagu 1. juna i ajde da iskoristimo to vreme do 1. juna u dve stvari. Jedno je da informišemo do detalja šta zapravo ovaj zakon nosi, zašto je on toliko specifičan. Znači to, hitne mere, specijalizacija stručnjaka, saradnja, znači obaveza za koordiniranje, šta to tačno znači i, dobra, ajde, evidencija, ja nisam baš zadovoljna time, ali je to način na koji možemo da ispratimo šta će se dešavati kad zakon bude usvojen. Ono što će biti posebno osetljivo jeste razjasniti šta je neposredna opasnost. Dakle, ako smo dobili zakon koji ima hitne mere, a ne razumemo neposrednu opasnost, mi nećemo imati izricanje hitnih mera, isto kao što ne imamo izricanje mera zaštite od nasilja u porodici više nego što imamo krivičnih dela. Dakle, bilo bi logično da mere zaštite od nasilja u porodici iz porodičnog zakonika, koji su preventivne mere, da njih imamo više nego krivičnih prijava. Njih imamo minimalno, naročito ovog iseljenja koji imamo 70-godišnje. Znači, to je jedna važna stvar. Druga stvar je objasniti ovu obaveznost primene. To je naš, kako da kažem, veliki uspeh. Stalno smo govorili i Brankica je govorila da nije nužno da piše ovom zakonu. Ja mislim da je nužno. Jer ako ne piše ovom zakonu, nego se ide u neki drugi zakon, onda to niko od onih koji čitaju ovaj zakon neće da tumači, naročito ljudi koji nisu baš pravnici. Pravnici se prave da ne znaju, a ovi socijalne zaštite ostali stvarno ni ne znaju. Dakle, mi smo uspele da nateramo ministarstvo da postoji disciplinska odgovornost za nepostupanje u rokovima, jer imate jako delikatne situacije. 8 sati, 48 sati, znači 2 puta po 24 sata, 30 dana, najmanje jedan put u 15 dana koordinacioni sastanak, to su sve ozbiljni zahtevi za sistem. Druga je stvar da sistem može da izdrži. Znači, to je jedna stvar, a druga stvar je od 1. juna, da 1. juna startujemo s praćenjem izricanja mera. Jer upravo ono što sam i rekla i državnom sekretaru, ako ne budemo imali 6.000 najmanje ovih mera, mi nismo uspeli se, dakle, džabe smo ih napravili. Zato što zapravo one bi morale da spreče da se nasilje desi, da spreči da se ono što se desilo ponovi drugi put. Ne da se ide u krivični postupak, ne da se dobije kazna zatvora, nego da pomerimo zapravo razumevanje nasilja na početak, a nekad imamo nedvosmislenu posledicu u smislu lake ili teške telesne povrede, pa samo treba da potvrdimo da je to desilo se baš od strane tog učinioca na nasilje koji žrtva kaže. I onda je krivična odgovornost, odnosno krivična kazna nužna posledica. Znači, to mislim da je jako važno i tu mediji imaju stvarno ozbiljnu mogućnost jer mogu da dopru. Sad, vreme dopre do određenog, ali mislim da bi tu trebalo da se iskoriste i svi drugi mediji koje više gledaju, da se objasni svaka tačka po tačka, ima samo 4 pitanja koje treba da se objasni na jedan dobar način, da bi građanima i građankama bilo jasno i onima koji čine
što je Jelena jako lepo rekla, nasilje je izbor, kojima je izbor nasilje, da odustanu od toga, a i onima kojima se to dešava, da razumeju da sada mogu da prijave i da više ne moraju, bar za ove hitne mere, ništa drugo da urade, sem da daju izjave. Sve ostalo je država. I ja moram da priznam da sam jako srećna zato što je nama sada najveći izgovor zašto smo neefikasni u zaštiti, da je žrtva odustala. I nedavno sam na jednom sastanku u kom su se odmah skočili svi rekli mi hoćemo, ali žrtva neće. Rekla sam, divno je što smo konačno dobili mere u kojima žrtva može da neće koliko hoće, ali vi ćete morati. I onda su me svi gledali i mislili su ova žena je naivna, sve će biti po starom. Dakle, imajući u vidu što smo u svom saopštenju rekli da su to isti ti ljudi. Neće se od 1. juna naći na tim mestima neki drugi koji odlično razumeju i sve se s nama slažu. Mi moramo napraviti prvo dobar pritisak da se informišemo javnost, a drugo dobar pritisak da pratimo šta ti ljudi rade i da prozivamo sve one koji ne rade i da tražimo ovu disciplinsku odgovornost i prekršenu odgovornost, pošto postoji i disciplinska i prekršena i mislim da ćemo onda biti dobri. Branka, iz ugla koordinacionog tela, šta je neophodno i šta može da se uradi, šta vi kao telo možete da uradite da bi se obezbedila i primjena sada kada imamo zakon? Da, samo da napravim jedan uvod, jer me na to iniciraju prethodne diskusije. Dakle, mi kao koordinaciono telo interdisciplinarno posmatramo problem nasilja i problem rodne ravnopravnosti generalno, to uključuje i nasilje, danas je tema nasilja, ali je mnogo oblasti kojima se bavimo i želim da kažem, pošto je pomenuta pozorišna predstava Trpele, da smo potpisali sporazum sa njima i mi nemamo sredstva da finansiramo snimanje filma, ali smo pokrenuli jedan projekat u cilju donacija da bi se dakle od te pozorišne predstave napravio film, zato što opet pozorišnu predstavu gleda mali broj osoba, a film je nešto što dopire do velikog broja ljudi i smatramo Samo da kažemo, reč je o predstavi reditelja Bobana Skerlića koja se igra, ja mislim, u Beogradskom dramskom pozorištu i on pokušava već dugo da napravi film koji bi dopro do više. Da, mi smo prepoznali značaj svega toga i inicirali dakle proces doniranja i slično, zato što mi ne možemo finansirati takav projekat. Pomenuta je prevencija kao veoma značajna i mi u ovom trenutku smo u procesu realizacije jednog projekta koji se zove Integrisani odgovor na nasilje, gde je koordinaciono telo nosilac projekta, ali se realizuje u saradnji sa Ministarstvom zdravlja, omladine i sporta, Ministarstvom obrazovanja, Ministarstvom rada. I nekako uvek imam potrebu da posebno naglasim značaj Ministarstva obrazovanja, zato što ovaj projekat se posebno bavi decom ranog školskog uzrasta i tu je jako važan i rad sa dečacima. Dakle, prevencija je nešto što je izuzetno važno i mi smo danas nekoliko puta pomenuli značaj. Dakle, govorimo o praktičnim aktivnostima koje mi sprovodimo u ovom trenutku i ono što je negde jako važno i što je problem, to je nedostatak evidencija, baze podataka u svakom smislu i zaista nije u redu da kad god treba da se da neka informacija, da se onda poziva autonomni ženski centar da bi postojala precizna evidencija koliko ubijenih žena u ovoj godini, koliko u poslednjih 10 godina. Mislim da to pod hitno mora da se prevaziđe i takođe još jedna tačka koja je negde jako važna, to je formiranje nacionalnog SOS telefona. Dakle, ovaj naš projekat ima za cilj senzibilizaciju institucija sistema da se pokrene formiranje nacionalnog SOS telefona. Dakle, to su neke jako bitne stvari i mi na tome radimo. To su naravno procesi, rezultati su negde sporo vidljivi, ali to su negde naši ciljevi. Dakle, kao koordinaciono telo mi smo na ličnom primjeru povlačenjem zakona o rodnoj ravnopravnosti, jer smo u saradnji sa nevladinim sektorom i kancelarijom poverenice, gospođom Janković i svim ostalim relevantnim institucijama, sagledali da taj zakon treba unaprediti. Šta je tu bila ključna zamerka, zbog čega ga je trebalo unaprediti? Pa to su kontrolni mehanizmi. Ko nadzire primjenu zakona i kakve su sankcije za oni koji zakone primenju? Tu sada ne dolazimo negde do odgovora direktno na vaše pitanje. Dakle, i u ovom zakonu je jako bitno da postoje kontrolni mehanizmi, jer ako ne postoje kontrolni mehanizmi, zakon bukvalno nema zube. Dakle, onda se uvek primjena tog zakona dovodi ozbiljno u pitanje. Dakle, u ovom zakonu i svim drugim zakonima su važni kontrolni mehanizmi i kao što je rekla Tanja, praćenje. Znači, praćenje je jako važno. Kada je u pitanju nasilje,
nedostaje sinhronizacija institucija i državnih i nedržavnih i puno se radi. I zaista vi kada krenete, ne samo u Beogradu, nego i po Srbiji, pa kažete ajde da radimo edukaciju izveštavanja medija, onda čujete da su 3-4 institucije radile edukaciju, a vi to ne znate. Znači ne postoje jedinstvene baze u svim oblastima kada je u pitanju rodna ravnopravnost. Sada govorim ukupno o rodnoj ravnopravnosti, ne samo o nasilju. Dakle, neophodne su te baze podataka. Druga stvar, i kad se nešto radi, ne samo kada je u pitanju izveštavanja o nasilju, sve druge oblasti, nedostaju evaluacije. Nešto se uradi i tu se završi. Znači, mora da se uradi evaluacija. Šta je urađeno, šta nije, gde smo. Znači, da bismo nešto radili, da bismo dalje napredovali, mi moramo znati šta smo postigli, šta nismo, šta je to što nije postignuto i kako dalje. Znači, to su neki ključni problemi. Puno se radi, nedostaje sinhronizacija, posebno rade državne institucije, posebno nevladin sektor, nedostaje komunikacija, sinhronizacija i jedinstvene baze u svim oblastima. Ne samo kada je u pitanju broj žrtava. Sad, Brankica, kad govorimo o kontrolnim mehanizmima, to je teritorija gde bi Poverenik za ravnopravnost mogao da stupi na scenu ili mi se samo tako čini? Čini. Konkretno za ovaj slučaj. Mi naravno možemo da vršimo kontrolu da li su prekršene odredbe zakona o zabrani diskriminacije, to i radimo. Da, dobro je ova prilika, bila sam zaboravila, sam htjela da ispravim i Tanju na početku, apropo da treba i mi da pišemo žalbe. A mi ukazujemo javnosti, nije nam to, nemamo u nadležnosti da pišemo žalbu Savetu za štampu, zato što mi ukazujemo, to nam je po zakonu i mi to imali ste prilike da vidite u velikom broju saopštenja, ukažemo na nedopustivost izveštavanja kakvog smo imali priliku da vidimo neadekvatnog i senzacionalističkog, a primamo naravno pritužbe i na njih odgovaramo i imali smo veliki broj utvrđenih slučajeva diskriminacije upravo od strane medija kada se desi takav način izveštavanja. Čisto informacije radi građana, znala sam, shvatam naravno šta je cilj, da se svi više uključimo. No vraćam, pre mehanizama, da ne zaboravim, setila sam se nečega što bih rekla kao sugestiju ili kritiku. Jovana je bila uporna da čuje kritiku. Evo, mogu jednu. Nedostajalo mi je tokom projekta više muških sagovornika. Nije ovo tema nije ovo ženska tema. Ne, i onda može samo da isto zamijate, nije lako to da nađete, jasno mi je potpuno da ćete dosta teško dolaziti, ali bih voljela kada bi ovim temama uopšte, kada govorimo i o rodnoj ravnopravnosti, naravno što je pominjala Branka, ali naravno posebno o temi nasilja da imamo taj drugi ugao gledanja, naravno da imamo adekvatne sagovornike, naravno na to mislim. Eto, jedna. Vraćam odgovor na... Izvinjam se, ne mislimo na, ne znam, na primjer rehabilitovane nasilnike, nego na eksperte. Ne, eksperte, naravno, mislim na akademsku, na stručnu javnost, naravno. To mi je nedostajalo. Ne, Tanja, ne. Rekla sam adekvatne sagovornike. Nemoj. Ne, ovi što su se javili. Ne, naravno da ne mislim na njih, znate, da prosto samo smatram da treba da uključimo više. To mi je... Sad će biti teško način. Biće teško, nego znam da sam to konstatovala kako sam pratila iz broja u broj, pa sam rekla, znam da uvek kad se nađu žene pa pričaju o toj temi zbog onih brojnih predrasuda, aha, skupile su se žene, sigurno, da i da pređem ovu stranicu. Samo mislim da je potrebno da se uključe više. Mehanizmi praćenja, šta svi možemo da uradimo. Saglasna sam sa Tanjom što se tiče kako dopreti do građana. Ne možemo, može se možda naći neki novac da se i vaši dodaci vremena distribuiraju. Verujem da bi to moglo biti. Zbog sjajnog pristupa koji ste imali, jer je jako dobar. Šteta bi bilo, možda bi se moglo naći, ali mislim da bi mogle televizije sa nacionalnom frekvencijom. Ja samo da kažem da ne ispadne sad ona napravili konferenciju da bi našli još para. Dakle, svi naši dodaci su besplatno dostupni online na sajtu Vremena u PDF-ovima, a sad koliko ljudi ima... Ali smo pričale o onim građankama koje nisu, o njima smo govorili, zato sam mislila na distribuciju. Znam ja da mi možemo da se, otvorimo vašu web stranicu, ali mislili smo na one žene o kojima smo pričali koje trpe sigurno nasilja, ne znaju sve ove informacije. Tu vidim da bismo mogli kratke te forme, čini mi se Tanja malo prepomenu, ne treba tu puno vremena koje treba da odvoji, niti košta da ta televizija sa nacionalnom frekvencijom. Pre svega mislim na javni servis. Odvoji jedan svoj deo prostora od 10 minuta
nedeljno koje će da posveti, da objasni šta sve ovo znači pa da ponavlja. Jer to je jedan od, tako bi ispunio jedan od svojih zadataka. A kako najbolje prići, isto sam saglasna da bi film ili serija bili adekvatniji od pozorišne predstave zbog isto mogućnosti da veći broj publike vidi. Što se tiče mehanizama kontrole, dakle mi nismo neposredno nadležni da vršimo kontrolu lošeg postupanja uprave, državnih organa, osim kad je u pitanju zakon o zabrani diskriminacije, ali sigurno u okviru saradnje koja nam je dozvoljena zakonom i da pratimo propise, možemo i sigurno ćemo to i raditi, ukazivati na propuste. Nadam se da nećemo imati na što da ukažemo, jer saglasna sam da je dobro što je uneto u zakon. Ono na čemu smo sve vreme insistirali, individualna odgovornost, da će to značajno pomeriti stvari, ali ćemo svakako u granicama ovlašćenja koja su nam data zakonom ukazivati na eventualne propuste u sistemu. Hvala vam. Jelena, tebe neću pitam, mi smo sad čule sve ovo, pa ćemo da primenimo, pokupile smo fore. Naravno. Zaboravili smo da smo dobili i izmene i dopune krivičnog zakonika i da bi vama zapravo u zadatku u narednom periodu bilo i objašnjenje šta je to proganjanje, šta je to sakričenje ženskih polnih organa. To smo na prošloj konferenciji. Da li toga ima ili nema, otkud to u Srbiji? Na prošloj konferenciji smo treba sve institute pojasniti ako već bude prilike. Mi smo to pomenuli na prošloj konferenciji na kojoj smo se bavili porodičnim nasiljem nad ranjivim grupama, pa smo u te ranjive grupe uvrstile i migrantkinje, jer prosto veliki broj njih dođe ovde i tek tada prosto ovde, kažemo ne samo da Srbi dođe u Evropu i osvesti da način na koji žive nije, da je ovde kažnjiv, pa prijavljuju i nama zapravo genitalno sakaćenje tek dolazi na dnevni red kao tema s obzirom na okolnosti globalne. Ne znam, ali ne bi bila sigurna da ga nema i bez migrantkinja, azilantkinja. Dakle, prisilni brakovi i šta je razlika rani brak, prisilni brak, ono što nije tako i ranih prisilnih i ono što nije možda eksplicitno definisano, to su ta razna dela iz takozvane časti. Zato što je ovo također teren gdje ima puno običaja i časti koja se češće primenjuje kad su u pitanju žene nego muškarci. Ostaje, naravno, da pričamo i o polnom uznemiravanju, znači seksualnom uznemiravanju i također da informišemo građanke šta bi tu moglo, ali mislim da ne bi bilo loše da se zapravo detaljnije, odnosno dublje otvori diskusija vezana za izmjenu krivičnog dela silovanja. Dakle, tu imate nekoliko stvari, dakle, ova naša klasična definicija je prisila ili pretnja silom, imate iz toga otpor i da li ga bilo ili nije, ako nije zašto, i imate ovo nedostatak pristanka. I kakvog pristanka? Imate ono što nije ušlo ni u konvenciju, a što je teret dokazivanja. Takve stvari bismo mogli da otvorimo i to zloupotrebe i lažno prijavljivanje. Zato što mislim da je to jako važno isto iz preventivnih razloga. Ovo što je predlagano kao lakši oblik silovanja, to je zapravo ono što će se dešavati devojčicama najčešće, mladim ženama, onima koji idu na te zabave žurke, koje su ili piju ili su tendencijozno napijene ili im je nešto stavljeno u piće, tako da zapravo možete bez ikakvog otpora, ali i bez nejasnog da li je bilo pristanka, da izvršite isti čin silovanja i to grupnog silovanja, rednog silovanja i tako dalje, sa istom posljedicom, a da bude nije bilo otpora, bio je pristanak i da ne može se dokaže. Mislim da bi to bilo nekako jako važno da otvorimo tu priču, zato što videli smo da je to najviše napadano. Da. Sada, kod toga šta je problem s usaglašavanjem, je zapravo hitna mera, dakle udaljenje i silovanje je bilo najviše napadano. Jako mi je drago što od ovih stvari koje si nabrajala, znam smo kroz minimalno jedan tekst, ako ne i više, se dotakli upravo definicije silovanja, pisali smo o proganjanju, pisali smo o seksualnom uznemiravanju, pisali smo o nasilju nad starima, nad decom, i tako dalje. I naravno ove ranjive grupe, da li imamo pitanja iz publike? Toliko smo pričali da više. Toliko smo pričali da više. Toliko su se ljudi umorili pola bilo šta. Ja sam imala samo možda još jedan mali dodatak, neću zloupotrebiti vreme i potpuno, čini mi se dok se ohrabre i podignu ruku. Naravno, nasilje jeste tema, ali nekako kao prevencija je jako bitno i ekonomsko osnaživanje žena generalno. I vrlo sam ponosna na predloge zakona o rodnoj ravnopravnosti koji će, nadam se, biti uskoro u skupštinskoj proceduri, a to je više žena u upravnim i nadzornim odborima.
mi ćemo u zakonu tražiti najmanje 40%, znači i kvote moraju da postoje, moraju biti vrlo jasne. Da. Dakle, i zakoni, kao što je važno da postoje zakoni i da sve bude u zakonu, tako je važno da postoje jasne i čvrste kvote. Znači, u upravnim i nadzornim odborima, u obrazovanju, sportu i tako dalje. Mi kad pogledamo, mi u upravnim odborima Partizana, Zvezde i tako dalje, nemamo ni jednu ženu, ne znam zašto. Čak i to 40% po meni nije dovoljno, u ovoj zemlji je 53% žena, pa onda bi trebalo da bude najmanje 50%, ali su rekli da je to preambiciozno, pa evo da krenemo ovako. Zabranjivaće se diskriminacija prilikom intervjua za posao, znači poslodavci neće smeti da To je već zabranjeno. pitaju... Da. Postojeće sankcije. Dakle, muškarci ne pitaju da li imaju decu, planiraju decu i tako dalje, znači te zloupotrebe postoji i dalje. Neće smeti da se menja položaj žene i prilikom trudničkog bolovanja. Znači niz nekih mera koje su u stvari osnaživanje žena, a sve su to mere prevencije. Dakle, mora se to posmatrati mnogo šire i mora se posmatrati i preventivno pre svega. Hvala vam. Izvolite, samo mikrofon, molim vas. Evo, mene je Tanja prozvala. Ja sam profesorka Gordana Gasmi, koja je jedna od autorki Istanbul konvencije u Strasburu u ime Srbije i također sam ekspert Saveta Evrope, kasnije sam držala, još uvijek držim seminare i evo sarađujem naravno, bila mi je Tanja gostujući predavač, znači na predmetu socijalni rad i nasilje, evo i da pozdravim naravno kolegnicu. Ali pošto su pravnici ovdje prozivani, a koliko vidim nema među vama, Brankice, htjela sam samo da kažem da se slažem potpuno sa gospođom Janković da je to jako veliki doprinos donošenja ovog zakona, ne zato što sam ja bila članica radne grupe za njegovo formulisanje o sprečavanju porodičnog nasilja, nego zato što smo u datim okolnostima uspeli da napravimo usaglašavanje upravo sa odredbama člana 52 Istanbul konvencije o hitnim merama. Taj problem udaljenja koji je u stvari nov kod nas, ja sam o tome govorila u vreme kada je Srbija i potpisala konvenciju 2013. u oktobru, a ona je stupila na snagu u avgustu 2014. Sad ono što je bitno, naravno moram da kažem, ja sam kao ovako profesorka međunarodnog prava i evropskog prava razvejala sumnje da je podjednako komplikovano praviti međunarodne standarde, jer mi smo tamo probijali, da tako kažemo, te staklene plafone u pravnom smislu reči. U odnosu na nacionalni nivo, ovdje smo se sukobili sa upravo ovim konzervativnim strujama, pa sam se ja našla, nisu svi profesori baš tako loši, ali ja sam isto lično bila zaprepašćena upravo nekim tim natpisima i nekim potpuno brkanjem tema, ali ono što je bitno, na nacionalnom nivou smo mi u situaciji da je često teško transponovati te standarde u propise. Sad što bi rekli, znate onu izreku be gentle, for me I had rough days. Znači imali smo teško vreme i dok smo formulisali, a sada treba, ovo slažem se, primjenjivati, međutim to jeste doprinos i to je potpuno ispravno reći da je to jedna sinergija sa postojećim, ja sad ne ulazim, naravno posebna priča je oko izmena krivičnog zakonodavstva, ali ovo što zovu jedan organizacioni i sistemski zakon, to je jako bitno. Ono što bih htjela da najavim, sada se sprema obuka koja je jako važna za pravosudni sektor. Naravno da je ona bitna i za pripadnike policije i za centre za socijalni rad, ali pripremljen je jedan priručnik koji se bavi praktično i međunarodnim standardima i naravno samim rješenjima zakona. Ima jako mnogo otpora, kako biste vi rekli, da budemo iskreni, u našem društvu, jaka je i ta konzervativna struja, čak i među ekspertima. Iskreno da budem, i moje kolege sudije ne vole, jel tako, Brankice, nešto nekada mnogo i ne vole, ali bit će, kako kaže Tanja, i u situaciji da ne biraju, nego obuka koja je permanentna i jako bitna. Naravno da ta obuka treba da bude kompleksnija, ali za početak svodit će se naravno na upoznavanje sa tim pravnim
upravo rešenjima i ono što su novine, na primjer da te hitne mere ne donosi veće sudija nego pojedinac. Učestvovala sam na javnim raspravama, ogromne su bile primedbe upravo, čak i od strane visokih policijskih struktura, meša se procena rizika sa bezbedonosnom proverom i tako dalje. Pošto sam sticajem okolnosti učestvovala u tim obukama na međunarodnom planu, bila sam u situaciji da dajem neke primere dobre prakse. Tako da kažem, idemo u dobrom pravcu, sigurno pozdravljam vaš projekat, nemojte se zaustaviti, i vidim da je jako bitno, i meni je žao što ovde nema nikog iz Ministarstva pravde, koji je stvarno jako važan posao obavio, ali to ne znači naravno da ovo manje vredi. Mislim da je jako bitno ovo što vi radite, zato što, znate kako, kao što i kaže gospođa Janković, ne možemo mi propisima rešiti klimu u društvu i nešto što je implementacija upravo zavisi od vas. Ne kažem da ja skidam odgovornost od pravnika, ali tu je sada na vama u stvari ta bitka i vi ste uostalom nosioci one meke moći, jel? Zato ste i svesni toga. Tako da s te strane nimalo vam ne zavidim, ali mislim da treba da postoji ta sinergija i ono što je bitno da kažem, pomenula je doktorka Ignjatović, da je jako važno da se uvede proces edukacije. Ja sam se lično za to zalagala prilikom formulisanja odredbi konvencije, ne zato što dolazim iz tog akademskog sveta, nego čak i na nivou predškolskog. Evo ovde baš kažem koleginici, lepo je što je Incest Trauma centar kao nevladina organizacija uspeo da u kurikulume zvanične uvrsti, to je bilo pre 2 nedelje prezentirano u rektoratu, upravo jedno od onih pravila, princip donjeg veša i kako objasniti deci, naravno i za osnovne škole i za srednje, to je jedno obilje kreativnog materijala tokom više godina rađeno. Tako da moram da kažem da nismo baš potpuno zaostali, kreće se naše društvo i da zaključim da smo srećne možda što ne živimo u Indiji, jer tamo su žene zaista ugrožene, vidite, i na javnim mestima, a s druge strane smo možda manje srećne što nismo u Sloveniji, jer je Slovenija, na primjer, na 6. mestu mnogo naprednije što se tiče upravo situacije u rodnoj ravnopravnosti, a Srbija je na nekom 40 i nekom. A vidite, geografija nije tako baš znači merilo, jel? Tako da, evo, ja imam običaj da pitam studente svoje gde biste vi volili da živite ili nevezano od pripadnosti, da li onda kažu obično, mi pominju evropske zemlje, moram to da kažem, znate, mada je tema ovako bila. Tako da sam jako srećna što se ovo odvija i da treba svakako da nastavite. Na vama je sada u stvari da menjate stereotipe, jer to ne možemo propisima da uradimo, ali smo uradili maksimalno i evo, kreće se dalje, tako da drago mi je da postoji to partnerstvo i zahvaljujem se na ovoj tribini. Hvala i vama puno i pošto vidim da više nemamo pitanja, onda eto da privodimo kraju izveštaj sa ove tribine, naći će se u narednom broju vremena. Ja bih još jednom da se zahvalim svim učesnicama, svim koleginicama, zajedno smo ovo izgurale, da obećam da ćemo ovo nastaviti da radimo jer ćemo onda godinu dana sopstvenog rada baciti u bunar ako ne nastavimo kontinuirano da se bavimo ovom temom, ali bih isto tako voljela da izrazim pa više želju nego nadu da ćemo imati mogućnost da se bavimo još nekim jako važnim, društveno važnim temama koje su još uvek tabu. Kad to kažem, prvenstveno su mi na pameti detabuiziranje mentalnog zdravlja sa naglaskom na neuroze jer imamo pandemiju i jedna tema na koju mi je nedavno skrenuta pažnja koja je veliki tabu, a jako je raširena pojava, a to je ženski alkoholizam sa naglaskom na seoske sredine. I nadam se prosto da ćemo naći nekako način da se temeljnije tim temama bavimo od jednog teksta ili jednog, ne znam, komentara na sajtu. Još jednom hvala puno i hvala svima koji su nam na bilo koje načine pomagali tokom ovog projekta.